E pa, dragi naši gledaoci, pratioci, dobrodošli u 17. podcast na mreži i specijal povodom Kupa Srbije koji se odigrava u Lajkovcu 6. marta, dakle u nedelju, i muško i žensko finale, što nam je već postala tradicija, eto već nekoliko godina, ja mislim koliko, četiri godine sigurno. Tako da vidite već naše prve goste, tu su Branko Kovačević, trener Železničara iz Lajkovca, i Milan Gršić, trener Crvene zvezde. Nakon toga nam dolaze i Novica Bjelica iz Partizana i Mlađa Bojović, tako da imamo super, i super goste i super razgovor. Evo, pre nego što uključimo naše goste, samo da najavim, dakle, evo, mogli ste da pročitate i na profilima Železničara iz Lajkovca da se svi zainteresovani mogu vratiti klubu povodom karata, kojih je sve manje i manje, tako da požurite, a evo i mi, kako bismo se eto i odužili našim divnim gledaocima i pratiocima, delimo dve karte, VIP karte, znači najbolja mesta u hali, jel tako? Sve što treba da uradite jeste da nam se javite u inbox na Instagramu. I eto, hteli bismo stvarno da omogućimo ljudima koji žele onako iz srca da budu u Lajkovcu, koji prate odbojku, koji žive odbojku, da eto da im priuštimo, a nisu bili u prilici naravno da nabave karte, da im priuštimo da budu tamo, tako da javite nam se, napišite nam u inboxu zašto bi baš vi trebalo da dobijete karte, i eto, mi ćemo pregledati te sve vaše poruke, onako najlepšu poruku, najemotivniju, gde mi vidimo stvarno da je najveća želja za prisustvom, eto, dodelit ćemo te dve karte i objavit ćemo na našem Instagram nalogu. Eto, da ne dužim dalje, evo, veliki pozdrav i Banetu i Milanu, hvala što ste nam se pridružili, i evo, ajde da odmah, ajde, Bane je stariji, eto, kako si, Bane, kakva je situacija u Lajkovcu, eto, pa onda da nam Milan kaže isto kako, šta se dešava u Zvezdi ovih dana? Situacija u Lajkovcu standardno dobra, nemamo nekih problema sa povredama, bolestima, nekih većih, hajde, nekih sitnije stvari, te kuće rešavamo. Organizacija već uveliko je počela, pripreme za utakmicu, siguran sam da će biti organizovano stvarno na vrhunskom nivou i da će hala biti puna. Milanče? Pa kod nas nije standardno dobra, nego je od sada je dobra, i posle dužeg vremena smo kompletni, i juče na utakmici konačno možemo da igramo u punom sastavu, i uspeli smo da pružimo jednu jako interesantnu partiju i na kraju da pobedimo, što je za nas bio i cilj, da pokušamo da na toj nekoj poslednjoj proveri prikažemo maksimum i da vidimo zapravo koliko možemo i na čemu još možemo da doradimo do sledeće nedelje. Ajde, Jaglija, odmah ti u glavu, što se kaže. A ništa, evo, gledam malo ove neke serije pobeda Železničari u jednoj dugoj seriji pobeda. Bane, koliko je ekipa stekla samopouzdanja, evo, 3 meseca, tačno, ja mislim, juče je 27. bio, dakle, 3 meseca, niste izgubili ni jedan meč, svaka čast, naravno, na tome, i ekipa raste kako sezona odmiče. Evo, na kraju ste zauzeli i prvo mesto u ligaškom delu, pomogla vam je malo i Zvezda, ali zaista svaka čast, i koliko ekipa, da kažemo, spremna dočekuje ovo finale kupa. Kup je samo jedna utakmica, evo, finale. Da, stvarno je duga serija od 4. kola, ja mislim, u Pazovi da nismo u kupu i u prvenstvu domaćem izgubili nijednu utakmicu. Ali baš zato smo zakazali za sredu trening utakmicu sa Pazovom, da... Valja i se nešto izgubi. Reku pa. Šali se. Dobra je stvarno atmosfera i situacija u ekipi. Imali smo nekih manjih problema sa Uzelac, ona je propustila nešto malo, ali to se rešava, tako da stvarno smo kompletni i spremni da očekujemo finale. U stvari, ja se izvinjavam ovde, Milanče. Železničar je izgubio pre 3 meseca od Ezačibašija. To se ne računa. To se ne računa, da. A upravo ovo što je Bane rekao, poslednji poraz je bio pre 4 meseca od Jedinstva u Staroj Pazovi 3-1.
i u suštini uz onaj poraz od Zvezde na početku prvenstva, to su jedina dva poraza na domaćoj sceni Železničara. Milane, kad čuješ ovakve brojke i ovakvu priču o Železničaru koji je stvarno u sjajnoj seriji i u sjajnoj formi, kako ćete se suprotstaviti, istini za volju, po meni su šanse 50-50, ne znam kako vas dvojica razmišlja. Nemamo mi nikakvu dilemu da je stvarno ekipa Železničara u jednoj izuzetnoj formi. Stvarno nije mala stvar, samo dva poraza od ovih 18 utakmica, računajući kup utakmice, koliko ih je bilo, ja sad da ne brojim tačno. Da. To nije mala brojka. Oni su stvarno iz utakmice u utakmicu izgledali sve bolje. Svi koji smo pratili vidimo kako sve to izgleda i ono što je nama trenerima važno jeste da imamo kontinuitet. Trener Bane je imao dosta dug period je proveo sa njima, doduše ekipa se menjala od samog početka, ali ovo je već druga sezona i mislim da je Tačo znao kako to treba da izgleda, kako bi bio konkurentan za sam vrh tabele i za osvajanje, da bude konkurentan za osvajanje od dva trofeja do kojih su stigli sada finala i konkurentni za nastavak dalje. Mi samim ulaskom u finale isto mislimo da imamo jako velike šanse za pobedu. U samoj finalnoj utakmici nema favorita, bez obzira i kogod da igra. Znamo i sami kako se i ranije kroz istoriju tako ispostavilo. Ali nama je najvažnije da smo za sada kompletni, da nadamo se da ćemo pre svega moći da pružimo ono što mi možemo da odigramo. Imamo jako iskusnu ekipu i nadamo se jednom interesantnom izboljivoj utakmici. Ajde, Rila, uključi se sad i ti. Da se uključim, same brojke govoriš što se tiče sezone. Za samo finale, u vašim mečevima ove sezone je dobijao gost oba puta, tako, 3-1 i 3-2 sa druge strane. Je li to nešto može da vredi pred ovo finale? Pitanje za obojicu, ajde prvo Branko. Pa ja nisam upoznat sa tom istorijom. Ne, stvarno mislim da su šanse 50-50 i po nekim partijama u prvenstvu i po tome što se Zvezda ipak kompletirala sada, to njima puno znači i dolazak Boškovićke na korekciji i povratak Lazarevićke, napokon vrlo značajni igrači za igru Zvezde. Živojinović. Tačno, meni je još uvek Lazarević. Ako ima neka prednost zbog domaćeg terena, eto neka mala možda na našoj strani, mada naša sala nije neka specifična, uslovi su stvarno dobri, tako da neka velika prednost domaćeg terena, izuzev toga što smo mi naviknuti, ajde da kažemo, tu da igramo i da treniramo, eto, možda zbog toga neka minimalna prednost nama. Ajde, Milane. Pa ja isto ne bih davao nekog prevelikog značaja nekim ranijim utakmicama. Matematika ovde ne igra neku ulogu. Svakako da domaći teren može da znači, ali mislim da posle određenog vremena imamo iskusne igrače koji će se brzo adaptirati, nadam se, i da to neće predstavljati toliki problem. Nama je drago što će uopšte verovatno hala biti puna i to će biti velika inspiracija, verujem, za obe ekipe, za sve igrače koji će biti u hali i mislim da je to najvažnije. Sada, ko će imati prednost, naravno da je domaći tim uvek malo možda opušteniji u tim nekim početnim momentima, ali vidjet ćemo. Mislim da ne treba matematički ulaziti u neke prednosti i analize tog tipa. Mi kao treneri bar ne ulazimo to. Ajde, ja gledam. Pa možda je malo poznato, ne znam koliko smo pričali o tome. Bane je čovjek koji ima osvojen kup Srbije i u muškoj i u ženskoj konkurenciji kao trener, naravno. I uopšte, Milane, koliko Banetovo iskustvo znači ekipi Železničara, koja ipak čini mi se malo mlađa od tog sastava, a opet s druge strane, Bane, koliko je Zvezdi nadut to što nije osvojila kup, evo već koliko, jedno 9 godina, 8 ili 9, i opet ta neka Milanova
Milanova mladost na klupi i naravno ta velika želja koja će postojati. A postojaće i u obe ekipe, ali nekako čini mi se da Zvezda ima malo veću želju s obzirom da je taj post malo duži, a vi opet s druge strane branite trofej. Evo, prvo, ne znam, pogodat će može malo da kaže na te teme. Svejedno, mislim da te neke istorijske stvari nisu bitne. Adut Zvezde, kvalitetna ekipa, kvalitetan trener, kvalitetan rad, tako da to da neko više želi zato što nije dugo osvojio, mislim da to stvarno nema uticaja, ali svakako da Zvezda ima svoje adute na nekoj drugoj strani. I ja bih se složio sa tim da bez tih nekih pretjeranih kalkulacija, oni su možda malo mlađi, ali imaju iskusnijeg trenera, ovdje je malo situacija drugačija, tako da smo otprilike tu na 50%. Igrači su malo iskusniji, tako da će oni meni pomoći, Bane će više pomoći ekipi i to je to. I kakva je, pošto je meč u pitanju, evo sad, ekipe se maksimalno dobro poznaju, to je valjda jasno svima, mislim, te devojke se druže, između ostalog i tako dalje. Kakva je zapravo priprema utakmice u tom smislu, da li se tu odnosi, odnosno da li je fokus samo na nekoj pripremi u smislu glave, u smislu ulaska u sam meč i tako dalje, ili možda postoji nešto što eventualno može da se izvuče neku dubljom analizu? Ma dobro, mi ovdje stvarno pokušavamo da skinemo svaku vrstu pritiska sa devojka i stvarno od uprave ne trpimo nikakav pritisak po tom pitanju da nešto mora ili da se osvoji tako, ali sigurno da postoji velika želja kod devojaka da osvoje trofej, da odbrane, ajde kažemo, i tu titulu od prošle godine. Sad neko pogledao ekipe Zvezda stvarno ima neku prednost pre svega na tim bitnim pozicijama u iskustvu, na primačkim i poziciji korektora, ali mi smo pak dovoljno iskusni na poziciji tehničara i libera pre svega. Dolaskom Olujićke nešto smo nam se pojačala i konkurencija i nešto smo iskusni tu na poziciji prijema, mada ona još baš nije u sjajnom stanju, ali svakako može da pomogne. Tako da, eto, opet ponavljam, sve je otvoreno, pritiska nema, želja postoji, svi su uslovi za stvarno jedno lepo odbojkaško večer. I kod nas nema neke specifične pripreme, svi smo svesni da je za nedelju dana final i nema potrebe to naglašavati, trudimo se da budemo u nekoj svojoj rutini, kako bi fokus bio na treniranju i na onome što zapravo treba da uradimo i pripremimo. Uvek postoji ta neka pozitivna trema, što je normalno, te želje i devojke već polako razmišljaju o tome, ali nemamo, mislim, svi smo svesni kakav je Crna Zvezda klub i da je trofej, naravno, želja svake sezone bez obzira na sastav ekipe. Mi smo sada u prilici jako blizu da ga osvojimo, postojeće velika motivacija za to, ali opet, to je sport, ne zavisi samo od nas i naše upravo također svesna toga da postoje dve strane, da je u sportu sve moguće i imamo punu podršku i apsolutno smo obezbedili maksimalne uslove, a sada i ekipa kompletna i nadamo se da ćemo moći da dođemo do željenog cilja. Ajde, kad pričamo o tome, od koje igračice u protivničkoj ekipi najviše strepite i koji je to kvalitet protivničke ekipe koji biste izdvojili kao, recimo, onaj koji eventualno pravi razliku u odnosu na druge ekipe? Možda prvo, Milan? Može. Ajde, da obrnemo malo. Možda. Pa, ne bi sad, mislim, i u ranijim podcastima vi ste naglasili značaj dolaska Ane Antonijević u ekipu Železničara. Mislim da je ona stvarno neko ko je uneo jako veliku stabilnost u njihovoj igri. I istakao bi da je ono što je velika razlika od ranije što se tiče ekipe Železničara, to je blok ove sezone. Oni su jako napredovali tome elementu, računajući odbranu koja je stvarno kod njih nikad nije bila sporna. Mislim da je
ove godine da igrače koji nisu baš bili toliko dobri blokeri sada jako to dobro radi i da je to donalo čvrstinu koja mu uliva jako puno samopouzdanja i opterećuje protivničke napadače i unosi dosta nervoze. Ne bi sad istekao nekog posebnog igrača, su stvarno, mislim, i na Mirosaljević i na Uzelac tu koji onako prošle godine nije to baš izgledalo sjajno u tom elementu, sada to dosta dobro izgleda, dolaskom i Ljubice Milojević takođe, mislim da su ove godine dosta dobri u bloku, eto, to su nadogradili, eto, to je moja, ajde sad da kažem i druge elemente, naravno, ali o tome da, su sistemi. Da, što se ističe, da. Ja. Ajde, Bane, izvoli. Pa dobro, svakako je Lazić, Jelena, jedan igrač koji je već zadnjih koliko godina među najboljim poenterima i najboljim igračima naše lige. Sad su se njoj pridružili, da kažem, na tim pozicijama spoljnih napadača i Ana Živojinović i Ana Bošković, tako da je možda malo smanjen pritisak na nju. Dobija ona i dalje najviše lopti, ali ne toliko kao ranijih sezona u prethodnim klubovima. Svakako ogromno iskustvo i ogroman kvalitet Bojane Živković, koja, eto, imamo dva igrača i sa najbogatijom i inostranom i reprezentativnom karijerom na pozicijama dizača obe ekipe, donose veliki kvalitet svojim ekipama, s tim što je Boša vrlo i poenterski, ne samo dizački, nego pravi igrač, dizač koji pravi dosta poena na svakoj utakmici. To je juče imala koliko? 11 poena, valjda, vrlo bitnih, znači ekipi kad ti dizač donese 11 poena na nekoj utakmici. Dobro, ajde. Ko će od Jaglija? Jaglija ima spreman Arsenal pitanja, tako da... Nije baš Arsenal, tvoje pitanje je bilo u stvari Milane najbolje do sada. Aj pa hvala, ako je moje bilo najbolje, onda da se ugasim odmah. Naravno, možemo li ovo najaviti, mada i jučerašnjom pobedom Zvezde protiv Pazove, razdvojili su se putevi železničara i Zvezde, da kažemo i do finala play-offa. Nekako vaše dve ekipe stvarno ove sezone, bez obzira što je Zvezda treća, Jedinstvo drugo, čini mi se da se nameće možda, mada rano je još pričati o tome, naravno play-off tek počinje kad 11. marta, ali prvo ajde da mi samo prokomentarišete u ovom trenutku i kvalitet lige i koliko ste zadovoljni igrama tokom cele sezone. Milan je negde na polovini sezone seo na klupu posle Saleta Vladisavljeva. Bane, ti si bio cele sezone na klupi železničara. Malo da mi prokomentarišete ligu, da li je ove godine možda liga i kvalitetnija nego prošle? Sigurno da jeste. Prilično je kvalitetnija liga nego prošle godine. Izdvojilo se, ajde da kažem, jedna grupa od pet ekipa, možda pre svega prvo tri ekipe, tu mislim na Železničar, Zvezdu i Pazovu, kojima bi priključio i UB i Obrenovac, s tim što su UB i Obrenovac malo više kiksali u domaćem šampionatu, ali su zato ostvarili zapažene rezultate u Evropi. UB plasmanom u grupnu fazu Lige šampiona, Teto Tent je stigao do polufinala Challenge-a. Možda su zbog toga i nešto lošije odigrali u prvenstvu, sigurno ih treba računati kao ozbiljne protivnike u play-offu. Mislim da je na kraju plasman osam ekipa baš onako po kvalitetu vrlo, vrlo, vrlo realno ispalo. Od prvog do osmog mesta maltene ga smo tipovali pre prvenstva, teško da bi mnogo pogrešili. Sad možda je tu, ajde kažemo, od ove prve tri ekipe možda je moglo da bude i malo drugačiji raspored, ali sve u svemu vrlo realno se završio ovaj deo prvenstva pred play-offa. Sad će biti malo teže to i potvrditi u play-off. Ja se takođe slažem da je ove godine prvenstvo stvarno odskočilo u odnosu na neke prethodne sezone i mnogo ekipa je stvarno konkurentno sada. Ne pamtim kada je pet ekipa
bukvalno konkurentan da osvoji trofej i mislim da se to sada događa, bez obzira što evo, te prve tri ekipe su možda pokazale najviše, ali ne bi ja u potpunosti otpisao ni UB ni Tent, koji svakako imaju kvalitet u slučaju i sada kada se budu krenuli važne utakmice. UB ima iskusne igrače koji će sigurno pokušati da, da izvuku sezonu i mislim da one imaju i kvalitet za to. Takođe Tent koji je imao dosta problema tokom sezone i naravno bio je opterećen tim utakmicama u Evropi, ali i oni su imali problema što se tiče i bolesti i kao i ostale ekipe i mislim da je, da je to uticalo dosta i na te neke promenjive rezultate i Tenta i UBA i ostalih ekipa kao, kao i Crvene zvezde. Tako da mislim da, da nam sledi jako interesantan play-off. Situacija jeste realna, to je ono što smo otprilike očekivali da će se te ekipe i, i izdvojiti, ali ne možemo sa sigurnošću da kažemo je to neko je apsolutni favorit u nekom duelu. Mi smo izbjegli duel sa Železničarom u play-offu, to nismo ni planirali, ali, ali i ovi protivnici što, što nam slede, ne mislim da, da imamo lak zadatak i korak po korak pa, pa ćemo videti na kraju kako će ispasti. A vi ste sebi namestili pauzu slučajno, pošto ste dva puta dobili ove godine? Pa ne, ne radi se samo to o nekoj slučajnosti. Naša nije namera bila da izbjegnemo Železničar ili da igramo sa pauzom. Ne, mi smo samo želeli da vidimo koliko u ovom trenutku možemo da, da pružimo pred kup. Mi nemamo kontrolni meč koji bi nas možda malo podigao i, i uveo u taj neki takmičarski ritam za, koji nam je važan sad u narednom periodu. Zato je juče bilo važna utakmica za nas protiv Pazove. Mi nismo htjeli bilo što da kalkulišemo, niti da biramo protivnika, želeli smo da pokušamo da pobedimo utakmicu u ovom sastavu koji, koji imamo i da vidimo koliko povratnik Ana Živinović može, koliko može Dajana i ostale ekipe, koliko zapravo možemo u ovom sastavu da, da trenutno da pružimo i da podignemo formu za ono što nas sledi. Da, ajde, vas dvojica, eto i to moramo da naglasimo, u principu zaista se dobro poznajete i ovaj, igrali ste jedan protiv drugog i sarađivali ste pa i u reprezentaciji ovaj, i to prilično skoro, ajde da kažemo. Koliko jedan drugog vi možete da iznenadite? I koliko jedan drugog poznajete u tom smislu da, da biste recimo mogli da pretpostavite šta možete da očekujete ovaj, u nekoj ovakvoj utakmici pa da eventualno spremite neko, neko iznenađenje? Ili se o tome uopšte ne razmišlja? Aj, Bane. Pa, ajde, stvarno, malo je vremena i neka specijalna izdjenja, eto, ne želim ne da krijem ili otkrijem. Mi smo pokušali nešto malo da u ovoj pauzi, ovim prvim utakmicama, da malo nešto ubrzamo našu igru. Sad vidjet ćemo koliko smo u tome uspeli, ali to opet nije iznenađenje. Postoje snimci, postoje sve. Mi, ja sam inače trener, ajde, koji silom prilika menja postavu. Otprilike kad se odlučim za neku postavu, tu vrlo retko ima nekih izmena, ako nisu izazvane nekim drugim razlozima. Tako da mislim da stvarno ima malo prostora za, za iznenađenje. Ne mislim ja isto da, da puno toga možemo da sakrijemo. Naravno, pripremamo se, potrudit ćemo se da u neku ruku neke stvari koliko je moguće zapravo. Ne, to su stvarno nijanse, da li ćemo nešto sitno promeniti, ali što se tiče nekog, neke postave ili nečega, nekog punog iznenađenja, mislim da, da to zapravo posle ovoliko utakmica svi sve znaju. Stvarno, to su nijanse. Mislim da je trenutno zapravo i važno ono što je Bane rekao, da nekom kontinuitetu spremite ekipu za da što bolje igra, ne samo tu utakmicu, nego jednostavno standard igre da bude što, što veći. Oni su se potrudili, imali su kontinuitet za to. Mi, upravo i ta utakmica protiv Pazova nam je služila da vidimo da li možemo još malo da se podinemo gore i šta možemo, možda nešto da ubrzamo, nešto da usporimo ili, ili već neke druge detalje, ali nekog posebnog iznenađenja nema. To što se dugo poznajemo, kažem, ne menja ništa u nekom našem odnosu, pripremi i svemu. Mi, mi se redovno, kažem, i čujemo i razmenjujemo neka mišljenja, ali normalno je da, da se susrećemo i na terenu kao, kao rivali. Kako će to izgledati, recimo, dan posle? Što ti kažeš, čujemo se, normalno, ono, pijemo piće i tako to. Evo, će biti tu neke zadrške ili će biti nekog zezanja ili kako pa, dobra, podnosite nije, tako? Popit ćemo mi piće isto veče, to nije problem. To nije problem, svakako
Susretali smo i ranije, evo prošle godine smo se desili to da je ekipa Železničara nas pobedila u polufinalu kupa i jednostavno to je jednostavno sport, događa se, moramo da idemo dalje, nije prijatno svakako nikom ko izgubi, a svakako nije prijatno ni pobediti neke svoje prijatelje, ali jednostavno to je ono što se događa. Nastavit će se život i posle ovog kupa, nastavit ćemo da se družimo kao što je bilo i pre. E pa to je, da, to je pravi odgovor, da, ono što smo i znali, ali eto, čisto i da naši gledaoci i slušaoci znaju. Ajde, Jaglija. Mislim, za mene je jako važno da istaknem meni je neki put i čudno da pre 5-6 godina ja sam sedeo sa Banetom na klupi Crne Zvezde kao pomoćni trener i nisam ni razmišljao da ćemo se opet vratiti u neku srpsku odbojku, da ćemo biti jedan protiv drugog na terenu. Tako da, naročito pre par godina kada je on bio u Olimpijakosu, je on neko drugo je priče, da li je na Kipru, da li u tentu, i stvarno bilo je nezamislivo da sa sebe sada zamislimo da ćemo biti u ovoj situaciji, ali baš mi je drago što možemo da budemo i na ovako jednoj važnoj utakmici, da mogu da učestvujem i da se nadmećem sa trenerom koji je svakako puno uticao na moj razvoj, ne samo mene i na svih mojih kolega mlađi koji smo u njihovom okruženju. Da, to smo, ajde, to sam i hteo da spomenem, ajde, ti si baš to lepo, lepo sad i dao šlagvor, što se kaže, jeste i Baneta vezuju i mnoge lepe uspomene i za Zvezdu, i zajedno ste bili i tamo, i to je sad posebna jedna stvar, ajde, to jeste klasično neko pitanje koje možda jeste bez veze, ali ali opet, koliko je tebi, Bane, teško uvek kada igraš sa Zvezdom, pogotovo kada igraš za trofej? Pa, stvarno nemam taj problem za vezu, da Zvezdu me stvarno vezuju lepe uspomene, tamo sam i počeo svoju karijeru davnih dana, već sam i zaboravio koje godine, proveo u tri navrata jedan duži period svoje trenerske karijere. Iz Zvezde sam otišao opet u bratski klub Olimpijakos, tako da kao da nisam ni menjao sredinu, s tim što je to u Grčkoj, pogotovo Olimpijakosu, bilo daleko ispraćenije, nekako tamo navijači prate sve sportove, ne samo fudbal i košarku. Ali opet nemam taj problem, jer ovde u Železničaru sam stvarno naišao na odličan klub i vrlo brzo sam zavoleo i Lajkovac kao grad i Železničar kao klub, tako da stvarno nemam taj problem. Ajmo, momci, ko ima pitanje? Evo, sad sam ja nešto kopao opet ovde po nekim podacima. Milanče, čekaj, znači 2008-2009 sa Žeksom i Protom, misli, ti bio tad u stručnom štabu kad je Zvezda uzela kup? Ne, ja mislim da je to samo papirološka stvar bila, da je neko uneo neki podatak koji me ubaci u taj sistem. Ja proveravam, pa zato nisam siguran, pa zato te pita, ima taj podatak. Nisam imao dodirnih tačaka sa muškom ekipom Crne Zvezde. E, dobro. A onaj ženski kup 2000, koji je veše, 12. I ovo sad po pune godine. Rale bio trener, ja nisam bio tada na klupi, sigurno. Ja sam učestvovao, uvek bio tu uz njih, ali nisam tada bio zvanično i ne bi mogao da kažem da sam. E pa dobro. Zanimaju me ti podaci koje nalazim na ovim nekim sajtovima, ali nisam siguran. Ne znam, ja sam ih pronašao, ali ne znam zašto je to uneto. Mislim da sam možda bio na nekim spiskovima tih da, ekipa da. I da je to ušlo u sistem, jednostavno. Da, to je 11. 12. Rale, Nikola Milosavljević, piše Milan Gršić. Pa ja sam verovatno bio na spisku tog stručnog štaba, ali nisam bio direktan učesnik. Dobro. A jel možete sada pretpostavite i jedan i drugi, ne morate da imenujete nikoga, ne znam, na koga će servirati Železničar, evo tu je Laza, sluša priču, drago mi je, pozdravljam ga, Lazu Tabakovića. Na koga će servirati Zvezda, Bane, jel možete da pretpostavite na osnovu tih nekih posljednjih mečeva koje ste igrali, mada 2,5 meseca je prošlo od te posljednje utakmice, da ste igrali negde sredinom decembra. Tako da možete li već sad da predvidite kako će krenuti utakmica, ko će na koga servirati, kako, šta, i što ti kažeš, Bane, vi ćete malo probaćete bržu igru,
ko će na koga da postavite blok i tako dalje. To me malo zanima. A to je previše. A dobro, što se tiče bloka, ajde da kažem da ćemo sigurno obratiti pažnju na Lazićku koja dobija najveći broj lopti. Što se tiče servisa, ajde, mogu da kažem na koga nećemo servirati. Na Živojinović, pošto nju dosta dugo poznajem i stvarno vrlo retko da ona ima nekih problema sa prijemom servisa, to se baš retko dešava. Eto, otprilike to. Dosta. Pa do, mislim, i u nekoj analizi mi svi analiziramo i njihov prijem i na koga će oni servirati. Neki put i neki igrači ne mogu svuda da serviraju, tako da ne možete da odredite neki put i zadatak gde će servirati, nego otprilike znamo i gde da očekujemo taj servis i od protivnika i od naših igrača. Nema tu nekih tajni. Mi ćemo probati da izbjegnemo njihovog libera. Mislim da je to neka, kažem, očigledna stvar. Sad kako će utakmice ići, da li ćemo se držati nečega, da li ćemo menjati, vidjet ćemo. Nije to ništa, kažem, nekom taktikom koju počnemo uopšte ne mora da znači da ćemo tom taktikom nastaviti. Vidjet, to je uvek promenjivo, naročito što se tiče servisa. E sad, za ovo naredno moje pitanje reći će da je Jaglija pregrizao jezik. Jer ako dođe do toga ko ima jaču klupu, onda znači da nešto ne valja, je li tako? Kako izgleda, Bane, da kažemo druga postava Železničara po tebe ove sezone? Evo, mlada Vanja Ivanović je dobila šansu u ovoj, da kažemo, završnici sezone. Meni je to jako drago da si pružio priliku i najmlađim igračicama u timu. Znamo koliko godina ima Uzelac, ona je već starter, naravno, od početka sezone. I koliko si zadovoljan igrom devojaka sa klupe, Rada je tu kao drugi dizač i tako dalje i tako dalje. Pa mislim da imamo vrlo kvalitetne zamene, maltene na svim pozicijama. Jedino, ajde kažem, to malo prolazi nezapaženo, mi smo ove sezone ostali bez dva korektora koje su bili planirani kao startni korektori, bez Milane Rajlić i Jovane Knežević. S tim, tako da sad, Barbara Batinić je preuzela tu poziciju i stvarno se vrlo dobro snašla u nekim elementima, čak smo i popravili našu igru, ali recimo na toj poziciji nemamo neku alternativu, eventualno Uzelac bi mogla, ajde kažemo, da odigra nam i na toj poziciji, ali to su opet sve primači servisa koji, eto, Barbara nešto malo igrala ranije tu poziciju, pa se dosta brzo privikla, ali eto da kažem da na toj poziciji nemamo neku alternativu, a na svim drugim igrači sa klupe mogu da unesu određeni kvalitet i da preokrenu rezultat u određenom periodu. Milanče, Zvezda ima sad tri korektora, možda da pozajmite jednu. Pa, može ga mi voli da se dodamo. Na sreću ili na žalost, nekada nismo znali kakva će situacija biti sa Tara Taumer, koja je imala problema sa leđima i dolaskom Dajane. Malo smo, recimo, da kažem, tri korektora ipak sad za ovu situaciju previše. Nažalost se tako imamo i što se tiče drugih igrača, oni su silom prilika zbog bolesti, zbog povreda određenih igrača dobijali priliku i svakako da su spremni da pomognu. Ajde da kažem, postava ipak tu, nema tu preteranih iznenađenja, eventualno neka rotacija oko tih srednjaka koji će su oni možda i najbliži, ali što se tiče primača stvarno nema nikakve dileme da su Lazić i Živojinović tu koje su standardne i nadamo se da nećemo morati da ih menjamo. Što se tiče libera, oba libera su stvarno po meni jako kvalitetna, mlade su devojke i mislim da je tu možda trenutna inspiracija tog dana ko će biti bolje raspoložen i u nekoj boljoj formi. Dizač, naravno, obojane, ne treba ni trošiti reč, ali imamo tu neku rotaciju. Tara Taubner svakako je igrač koji može tog dana da osvoji lagano 20 poena, i ako je krene to veče, stvarno ona ima fantastične mogućnosti te i atletske. Ima tu dosta,
dosta stvari može da se promeni, nadamo se da neće morati da menjamo, ali neke alternative spremamo sada, da li će biti neophodno, vidjet ćemo. Rile, izvoli. Tarata Obner je bila najbolji igrač. Da, to je već naša utakmica u Lajkovcu kad smo izgubili od Zvezde 3-2. Jeste, stvarno, mislim da i kod nas i Sajić i Milunović, to su igračice koje su igrale ove sezone i na koje računamo, ali Tarat stvarno ima moć da uzme veliki broj poena i nažalost te povrede i taj kontinuitet koji njoj nedostaje nekada dosta obori njenu formu i potrebno je vreme da se ona u to vrati. Izvoli Rile, pa da evo, polako možemo i da privodimo kraju još po neko pitanje. Pa ne znam šta bi na kraju pitao iskreno, mislim sve smo manje više prošli što smo planirali sad, možda bi da pitamo nešto direktno iz igre, ali naravno da neće reći da, ne, to što je Jagljiva, i to je previše, realno. Normalno da ću pitat. ja onako za kraj malo još da ozbiljim priču, pošto su i Bane i Milan ljudi koji su godinama radili u našoj reprezentaciji, a aktuelna tema je dolazak Daniela Santarelija na mesto selektora. Ne morate da komentarišete to, a možete, što da ne. Međutim, zanima me da li Srbija ima šta da ponudi Danielu Santareliju kao novom selektoru. Verujem da je možda i bilo nekih kontakata, ako ne lično s njim, onda bar preko ljudi iz Saveza. Bane, eto, ti si iskusniji. Reci mi malo kakva je budućnost reprezentacije Srbije i šta eto i misliš o izboru Daniela Santarelija? Ba, kontakata nije bilo nikakvih, ali ja zaista mislim najiskrenije da je naša neka i dužnost i obaveza da pomognemo na svaki način novom selektoru, da mu omogućimo da nastavi neki niz dobrih rezultata. Mislim, baš juče, prekjuče sam nešto slučajno obratio pažnju, da će veliki problem biti da svi osnovni primači naše reprezentacije ove godine u svojim klubovima ne igraju. Osim Jelane Blagović koja je najavila povlačenje. Povlačenje, znači Brankica je propustila celu sezonu, Buša je propustila celu sezonu, Katarina Lazović vrlo malo igra, Bojana Milenković isto, tako da na toj poziciji vidim jedan, to možda bude ozbiljan problem sad. Neće biti mnogo vremena ni za neke duže pripreme, tako da to može da bude ozbiljan problem. Ovo drugo je manje više sve u redu, sve devojke igraju i to dobro igraju, ali ta jedna vrlo bitna pozicija primača mislim da može da bude problem. Dobro. Isto za sada nije postao neki kontakt između nas, mogu evo i javno da poželim sreću novom selektoru. Svi bi voljeli da ekipa nastavi niz osvajanja medalje i uspeha na takmičenjima. Slažem se da bit će to jako težak zadatak jer mnogo igračica nisu u nekoj sjajnoj formi, naročito što se tiče primača. Verujemo da će oni tu kroz Ligu nacija uspeti da ih selektor malo više upozna i da će taj neki period između tih i Ligi nacija i svjetskog prvenstva napraviti dobru analizu i da će odraditi dobre pripreme kako bi zašto da ne odbranili titulu svjetskog prvaka. U svakom slučaju, Milanče, da mu spojiš link da gleda čovjek finale kupa, tu ima šta da se vidi. Pa, evo, Bane je rekao da ne... Naši primači svi igraju. Da, naši, to sam i htio da naglasim, naši primači su tu i zaista mislim da i, evo, ako uzmemo i primači Mirosaljević, Uzelac, Lazić, Živojinović, da su svakako to igrači koji ne bi ih u potpunosti isključio za našu reprezentaciju. Čak i Živojinović koji u ovim godinama, bez obzira što to možda nije onako kako bi ona mogla da igra i zbog trenutno nekog stanja, ali mislim da bi svi oni, ukoliko budu uključeni, mogli da pomogu. Od izača da ne pričamo. Da, ajde, Santarelić i da gleda tu utakmicu, to sam siguran, zato što već ima pristup svim našim utakmicama.
Tako da će, ja sam siguran, imati i šta da vidi. Ajde, imao sam još na umu samo jedno pitanje, a nekako je u vezi s tim, pa evo da i pustimo trenere da krenu malo i da spremaju tu svoju ekipu, ali vezano i za tu pripremu, evo Jaglija je spomenuo Tabaka, našeg drugara Lazara Tabakovića, koji je stvarno jedan sjajan statističar, već je nekoliko godina u Lajkovcu, imamo Saleta Cvetkovića, takođe sjajnog statističara koji je u Crvenoj zvezdi, a od uvek, ja mislim. I legendarnog. Da, i sada, evo, taj deo mene zanima, jer mi stalno isto pričamo o važnosti i te analitike, vođenja statistike u pripremama utakmice, evo i kao savez smo pokrenuli i čitav jedan program za obuku i edukaciju mlađih statističara, ali eto, to se sad i vidi praktično koliko je bitno da vi imate dobrog skauta u ekipi koji će dobro da vam odradi sve te vaše zamisli i koliko u stvari taj dobar skaut može vama i da pomogne. Ja znam sad, ok, skauti rade ono što im vi kažete, izvuci mi ovaj podatak, snimi ovo i tako dalje. Ali koliko tu može, ja pretpostavljam, i skauti sa velikim iskustvom mogu sigurno i da pomognu treneru, jer dosta stvari oni vide, dosta podataka obrade, sigurno u toj nekoj pripremi mogu da pomognu treneru. Eto, samo taj neki deo da nam kažete kako je to, eto, u Lajkovcu i u Zvezdi. I kolika je, eto, i to prednost što imate stvarno dobre skaute. Pa puno znači svakom treneru, hvala Bogu, i u pripremi utakmica. Mi dosta koristimo i u analizi naše ekipe, vrlo često Lazar nama kuca i treninge, da otprilike možemo da vidimo ko je u kakvoj formi, a nekako i čini mi se da malo i digne ozbiljnost treninga kad se devojke vide da se kuca i trening, pa se malo više potrude da i na treningu odrade posao kako treba. Ali u svakom slučaju, meni je nezamisliv stručni štab bez kvalitetnog skauta, što mi svakako imamo i jedna i druga ekipa. Ali isto bi napomenuo da, doduše, Vanju znam od ranije, on se sad opet priključio, ali ovde sam upoznao našeg kondicionog trenera Srećka i mislim da smo i tu vrlo kvalitetna rešenja imamo. Srećko, stvarno sam iznenađen koji je čovek iz, da kažemo, iz fudbala, ajde, bivši fudbaler, ali koliko je brzo ušao u ovu problematiku odbojkaške pripreme, a o Vanji već ne treba pričati, tako da mislim da će ekipe i tu biti maksimalno pripremljene. Naš kondicioni trener je bio u prednosti jer smo mi imali malo manje problema sa koronom i nekim povredama, tako da je imao uglavnom celu ekipu na raspolaganju, ali sigurno da sam i da je Vanja odradio odličan posao. Meni je drago što konačno većina klubova shvata neophodnost ljudi u stručnom štabu. Znači, to je ono što mi već godinama treneri naglašavamo, da mi sami ne možemo. Jako teško spremiti ekipu za neke više nivoe bez svojih saradnika. Naravno, mi danas imamo slobodan dan, naš scout će morati cijel dan da provede analizirajući jučerašnju utakmicu i analizirajući narednog protivnika. I to je jako nezahvalan posao koji nadam se da će klubovi početi više da cene, ne samo što se tiče skautskog posla, nego i što se tiče kondicionog trenera, da je više i više pomoć od trenera, fizioterapeuta. Je opet jako teško u lakoj konkurenciji, vidite sami kako je ove godine konkurencija, bez nekog ozbiljnijeg stručnog štaba jako je teško biti konkurentan, koliko god da imaš kvalitetne igrače. Bez dobrih saradnika teško je napraviti razliku. Po meni, nezahvalan posao, jer su oni svi ljudi u senci. Klubovi ranije godine nisu imali previše razumevanja, da naravno i finansijskih sredstava da sve to isprate, ali ukoliko želimo da budemo konkurentni, a vidimo da naše ekipe i na međunarodnom nivou mogu da apsolutno budu ravnopravni s ostalima, ne zapostavimo taj deo, jer mi bez njih, koliko god da imamo dobru ekipu i koliko god da imamo iskustva kao treneri, ne možemo. Da, jasno.
I to je, jeste taj problem što si lepo rekao, i jeste i finansijske prirode. Ja mislim da je sadašnji sam trener naše reprezentacije Santarelli nema izuzetan stručni štab u svom klubu. Naravno, ajde, to su najbogatiji ljudi, najbogatiji klubovi na svetu, ali opet malo samo više razumevanja koje sada i primećujemo i vidimo i da koliko je važno i da svi mi treneri to naglašavamo. Nadamo se da će se ta neka kultura sportska promeniti i kod nas. Jeste, i treba... Znači, baš je došao na utakmicu Lajkovac, bilo ih je više u stručnom štabu nego i igrača, igračicu. Da, a već smo i mi konstatovali u nekim pređašnjim podcastima da eto i Liga i jeste ove godine dosta kvalitetnije, da u principu ni Lajkovac ni Zvezda sad ne mogu, ajde, možda osim Kleka da kažemo, ali nisu mogli da računaju baš na neke lagane pobede, a opet znamo da te ekipe iz donjeg dela tabele, tako da kažemo, se stvarno snalaze kako god, i pitanje da li sve i uopšte imaju i skaute i da li imaju kompletan stručni štab. I možete onda i misliti kako bi oni tek igrali kad bi imali i to, i dobrog skauta, i fizioterapeuta odličnog, i pomoćne trenere i tako dalje. Nažalost, klubovi uglavnom kažu, eto vidite da možemo bez njih. Da. To je nažalost. A tako. U stvari koliko bismo mogli s njima, to je u stvari cijela ona poenta. A mnogo je važno da postoji kontinuitet i sama kultura kako ćemo ići, neki krajnji cilj kuda zapravo želimo da ide ovaj naš sport. Ako budemo stajali u mestu, pitanje je koliko ćemo biti konkurentni u budućnosti. Jeste. Ništa, evo, ovo je izvrsno za kraj. Eto, dogovorili smo, znači, piće posle finala u Lajkovcu. Je li imate još nešto da poručite? Ili pre, da. Je li imate još nešto da poručite? I pre i posle. Je li imate da poručite još nešto jedan drugome ovako pred utakmicu? Neku želju, čestitku, pozdrav, pretnju, nešto? Pa nadam se da će bure u toj kancelariji biti puno, eto. Biće bar dva. Eto. Bio sam i ja, Milanče, u kancelariji posle, znači baš ja da ti kažem, sve je puno tamo. Ne sumnjamo u gospodinstvo. E pa, to je lepo, znači u svakom slučaju. Nešto dobro od korone, to je da smo mi, pošto nismo imali gde da se družimo i da posle treninga sedimo, izlazimo, pa smo napravili tako u našoj kancelariji jedan prilično opremljen kafić. Ne treba COVID propusnice. E pa dobro, znači zaključak je da kako god i šta god da se desi, bit će veselo posle utakmice, to je najbitnije. Mora biti veselo, bit će poštovanje veliko. Jest. Evo, i stvarno želimo i jednoj i drugoj ekipi puno uspeha, i naravno neko će morati da pobedi, neko će morati da izgubi, ali nema veze, što se kaže, sutra je novi dan i prvenstvo se još igra, play-off je na redu, tako da razgovarat ćemo ponovo, siguran sam i tamo, negde pred kraj play-offa sa vama dvojicom. Tako da, eto, stvarno hvala vam što ste izdvojili vreme, eto, lepo se pripremajte i eto, stvarno sve najbolje, nek bude dobra utakmica i da najbolji pobedi, što se kaže. Hvala. Vidimo se. No. Vidimo se. E, evo nas sada sa novim gostima. Pričamo o finalu Kupa Srbije, opet da podsjetim, 6. marta u nedelju u Lajkovcu. Samo ovoga puta u muškoj konkurenciji, evo, imamo sjajne goste, imamo Mlađu Bojovića i Novicu Bjelicu. I sad, ajde, evo, mi smo već i krenuli da pričamo, pa smo se i zapričali, tako da krenut ćemo negde od sredine ovako zvanično sa vama. Evo, momci, ako mogu da kažem, momci, kako ste, ajde da vidimo. Neko je imao slobodan dan, neko nije imao slobodan dan, sad smo o tome pričali. I hvala što ste došli, naravno. Izvolite, ajde, ko je stari? Čekaj, ko je stari od vas? Ajde, kome da dajemo? Ja sam stari. Kamo sreće sam mlad ko on, čovječ. Hvala na pozivu, slobodan dan, ali... Slobodan dan samo pro forme, u smislu nije kao da smo nešto zaslužili. Igrali smo to zadnje kolo u Kragujevcu, izgubili, eto, već mora se zaboraviti, iako je bila relativno važna utakmica koja možda ne bi ni odlučila nešto previše. Evo, sad još dan danas ovo da završi, od sutra se okrećemo apsolutno ka mladom radniku i ka tom finalu kupa u nedelju. Evo,
ja da se zahvalim na pozivu, a mi smo odavno posvećeni tom kupu jer nemamo tih problema sa tabelom, tu smo sedmi odavno i tu nije bilo nekih mogućnosti za promenu. Mi smo i danas radno, do duše, pre podne bilo slobodno, popodne smo imali lagan trening, tek od sutra krećemo kao neko zvanično spremanje za tu utakmicu kupa. To je to, uglavnom, svi zdravi kao spremni, pa ćemo da vidimo. Jeste i vi u Partizanu, svi ono fit, što se kaže, ili? Pa jesmo, svi smo ono zdravi, ne znam, sad nešto prebrojavam u glavi, ova korona i ovo sve nas je, uvek možeš da se preispitaš dva puta, ali da, svi smo zdravi, ono, mislim, sad ima ova najvažnija nedelja, najvažnija budemo zajedno u nedelju, sad, nadam se, ono, mislim, i zbog kvaliteta utakmice i zbog svega, nadam se ćemo i mi i oni biti ono, u kompletnim sastavima, pa da vidimo ko više zaslužuje. Da, jasno. Ajde, Aglija, zaustio si odmah već kao zapeta puška. Nije, nego, ajde ovako, malo sad nešto isto presaviram, vrtim ovaj istorijat. Deli, reci mi tvoje iskustvo iz Kupa Srbije ili one Kupa Srbije i Crne Gore, još dok si igrao i za budućnost. Da. Koliko imaš trofeja i kako tu stvari stoje? Igrao sam i Kup Kraljevine, Srba, Hrvata i Slovenaca, koliko sam mato, ali ne, ja ne znam čak da sam igrao finale neko, Kup nemam sigurno, ne znam da sam igrao finale, nešto razmišljam možda sigurno u budućnosti da smo igrali jedno finale, nešto sa Budom, ali mislim čak i da nismo. Tako da, debitant sam što se tiče finala, vrlo verovatno. Zanimljivo. Da, pa dobro, nisam sad, ne znam, ja... Da, pa dobro. Neki pretrof, da, da. Dobro, igrozi eto. Igrozi finale Lige šampiona, izvini, dobro, nemaš finale ovaj kupa. Da, dobro. Nemoj sad da si skroman. Pa ne, nisam skroman, nego nekako, baš sam pričao s Mađom sad dok smo te čekali. Ne, šalim se, kako ono, i ja i on, dođem u neki kao trofejni klub i baš kad smo mi u tom klubu, oni su onako suvi. Čim mi odemo, oni zaređaju nešto, tako da neko možda je mlađo do nas, otkud znam. Da, mislim da imaš kup Crne Gore sa Budvanskom rivijerom, 2014-15, tako bi trebalo da je. A pa to je bar, da vi stavit ću to u ovoj biografiji. Pa imaš to, ima u biografiji. A mlađo, što se tiče tebe, imaš kup 2009. je li tako? 8. i 11. ja mislim, čisto sa Zvezdom 2, da. Pa imam finala što je najveće dosta, ali loš mi je procenat uspešnosti, pošto imam dva osvojena sa Ribnicom, imam tri finala, nijedno nismo osvojili, sve smo gubili i ja mislim da što čak sa Zvezdom imam, jedno smo izgubili. Tri godine sam bio u Zvezdi, dva smo osvojili kupa, ali titule, to je ta priča što smo bili, osvajali su titule pre nego što sam došao i čim sam otišao pet za redom. Tako da... Ništa, meni šta je zanimljivo, ajde malo prisjetite se ove sezone u kupu, kad je bilo najteže, ja sam svedočio i ovoj sjajnoj utakmici mladog radnika protiv Zvezde ovde na Banjici. Novice, kad je Partizanu bilo najteže u kupu ove sezone? Pa, nama izuzetno težak put, zato što smo mi od početka nekako naletali na prvoligaše i bilo je komplikovano i sa Takovom kući, mučili smo se. Onda Radnički Kragovac, gde smo naleteli na njih, gde nisu bili kompletni, odnosno falio mi ovaj dizač stranac, ali smo se mučili i sa njima nekako prelomili. Onda Vojvodinu, koja opet nije bila kompletna i najteža utakmica, taj revanš u Novom Sadu, gde smo ih jako ubedljivo dobili kući, gde znamo da nam jedan set je dovoljan, ili čak i tri da izgubiš nas nekom pristojnom razlikom, i gde ono, gubimo 2-0 i... Ja sam ono negdje sigurno nam treba nešto 13-14 poena u trećem i pitam ovog Čubrila na mreže koliko nam treba, kaže on 19. Ja ga gledam, uff, debre 19, ko će uzme 19 poena? Delo mi ono nemoguće i to je ubedljiva najteža utakmica. Kad se onako namestiš da ti je dovoljan jedan set, gde odeš u Novi Sad, to je ono greška u koracima. A znali smo, ali opet tako se nekako posloži to u glavi, onda bukvalno se čupaš iz živog blata. Ali ste se iščupali. Iščupali smo se, ali jedva. Mlađo, Starčevo, Ribnica i Zvezda. Nije ni malo lak bio ni vaš put, naravno. Bio lakše možda nego njima. Mi smo
ajde Starčevo, prošli smo kako smo prošli, opet Ribnicu smo dobili 3-0 nekako mnogo lagano u Požarecu i onda ta priča isto idemo u Kraljevo, treba nam set. Oni su bili pod nekim pritiskom, haos, to je bilo strašno. Prvi set smo nešto izgubili, drugi set smo lagano nekako dobili, onda je već ušla druga postava, nije bilo više ni bitno. Ono, tu smo utakmicu izgubili 3-1, ali nam je trebao taj jedan set i prošli smo dalje lagano u suštini, ali onda je došla Zvezda gde smo izgubili prvu 3-1, ja mislim 3 seta na 2 razlike i 1 na 3 razlike. Međutim, opet je to Zvezda koja je bila ubedljivo prva na tabeli, ja mislim samo jedan poraz tada od Partizana i to je bilo to. I onda išli smo u Beograd gde ono nije bilo nikakve šanse, retko ko nam je i dao ikakvu šansu. I međutim, stvarno, tad je još bio Bater tu, ono, to je generalno njegova velika zasluga što smo u ovom finalu, a ne na drugo. Tako da je stvarno bila ovo ozbiljna utakmica i po meni možda jedna od kvalitetnijih što smo odigrali ove sezone. Nije možda, nego sigurno najkvalitetnije što smo odigrali ove sezone. I onda smo vodili 2-0 i treći set smo izgubili nešto, 32-30 čini mi se tako nešto bilo. I to smo imali 5 puta meč loptu, nešto, nemam pojma. I onda je već nama krenula frka, ono sad, tu si, došao si, sve ti super, sve se otvorilo i izgubiš tako set. Međutim, taj neki četvrti smo dobili sa 7-8 razlike, nešto, ne znam. I prošli dalje, što je stvarno bilo, i to veče sam još postao otac i to je posle već bilo slavlje. Pričali ste vi o tome u podcastu. Sećam se. U četvrtom je Sejdo postao heroj. Jeste, jeste, stvarno servirao kad je trebalo. Stvarno bio dobar. Jel znaš Beli ko je Sejdo, Beli? Sejdo, sad kad mi kažeš ispašću glup, ali prepoznat nije ovo... Ne, kolega, kolega po poziciji. Pa to, pa je stranac, da, tako, baš. Ja, ja. Da, pa jedini u suštini, samo Sejdo. Da, da, da. Zapostavio sam, ali ne znam po imenima, da. Da, da. Ajde, Rile. Ej, mene zanima, evo, ako da počnemo malo pre ove priče o Upu, evo, ovaj, pomenuo je Bele na početku, ovo posljednje kolo i tako. Ajde malo, samo da mi, ovaj, da malo iseciramo sezonu, evo, na kraju Partizan treći, Mladi Radnik sedmi. Ovaj, ajde, prvo Bele, zanima me ovako, od nekog početka, koji su bili ciljevi? Jeste očekivali ovako, ajde, znalo se da će biti sezona manje više teška, da su tu dosta ekipa koje su onako ravnopravne, koje su podjednake i tako dalje. Da li je treće mesto nešto što onako opravdava ciljeve ove godine? Pa, ako u šalu kažem, ovo je najpoganija liga u Evropi, mislim, ovo je strašno. Ja, da mi neko govori ono, tri kola pred kraj ovako, mislim, užas. Na kraju, sad neko može kaže zasluženo, ne, mislim da to od drugog do šestog nema ni neke zasluge, to je sve neki krugovi su se pozatvarali, mislim Zvezda zasluženo prva, mislim bila je od početka do kraja, osmog neću, jer to je, ja mislim, osmo mesto je to veći kvalitet koji je možda ispod svih nas iznad, a Požarevac nekako mi deluje da su izgubili priključak u nekom momentu i da su onako bacili sve karte na taj kup. Mislim da su da, ono, mislim, ono, pobede Vojvodinu u Novom Sadu, mislim, to ni to je ono, treba pobediti Vojvodinu u Novom Sadu, mislim. Znači imaš kvalitet, imaš mentalitet, sve, ali nekako, ono, kad su možda neki taj peti, šesti poraz zabeležili, ili četvrti, peti, ne znam, su malo pustili gas, tako da, eto, oni tu na tom sedmoj poziciji, a od šestog do drugog, to se bukvalno ništa nije znalo, ne znam, meni je, ne znam, Vojvodina uvek nezgodna, oni su uvek namesti za play-off, iako su možda za nijansu slabiji nego prošle godine, onda ovaj Radnički, gde ono, po Žeksovom ukusu, ono, neka ekipa, average im je 205, ono, ogromni su, ne znam, nija, i primaju dobro sedi, što je najgore, onda imaš Zvezda, ono da se vidi od trenera, taj neki prepoznaješ kako ih on namešta i sve. Onda mi koji smo ono serveri, sigurno smo isto ono, ako smo u nekom ritmu za izbjegavanje. Onda Subotica po meni najveće iznenađenje, eto tako mi nešto ono, igraju jako dobro, požrtvovao ono neka Francusa škola, ne znam, ono treba pet puta ih izblokiraš da padne, ne znam, ono stalno štite, ono puls mi je 220 svaku akciju, ono. Tako da, koga sam zaboravio? Ribnica. A dobro, Ribnica, oni su nekako, kakva je liga, takvi su oni. Ono, znaju da igraju,
prljavo, onako, ta moderna odbojka, polunošene za mene, ali to se dozvoljava, svi su ono igrači, baš razumeju odbojku. Mučili se s tim korektorom, evo na kraju našli ovog Rusa koji onako zdrav je, zdravko što kažu tamo, pa aj ti s njim, sad mi idemo na njih, ono, ma pakao, ne znam, baš, nisam ovo očekivao, da. Samo na Rusa nadovežem, ja sam trenirao par dana oko nove godine sa njima, mi smo igrali neku vežbu 3 na 3 sa 3 metra, to je kao pucanje iz druge linije, ja sam bio smešan pored njega kako čovjek udara to, to davno nisam vidio, što kad ti kaže Beli zdravo udara, to je nema, kad on legne na loptu to... Ma on je neki vatrogasac, stvarno kažu da je inače, kažu da je prejak, nema neke anegdote, neću sada pričam. Ma mislim, baš momčina, svaka čast. Dobro rame, da. A, mlađo? Mi se stalno šalimo kako smo najstabilnija ekipa, mi smo od početka do kraja sedmi i nismo gledali odakle, tako da mi smo zauzeli tu poziciju i ne damo nikomu. Ma, pa vam kažem, šta smo mi prošli ove sezone, mi smo super, tako da, ono, mi smo promenili 4 dizača u 4 meseca, ono, ligaškom. To je stvarno strašno. I ono, taman jedan dođe, nešto kreneš, ode dođe drugi, nešto kreneš, ode treći, četvrti, na kraju, ono, ne može da se pohvatamo. Isto je bilo tu i sa primačima, nam je bio taj Sila, isto Senegalac od prošle godine, ceo pripremni period smo radili s njim. Kada je trebala krene liga, oni su njega poslali u Smederevo na pozemicu, doveli su drugog primača, pa su onda doveli Šormaza, pa su i njega otpustili i kako već. I onda stvarno, ja ne znam od ovih koliko, 18 utakmica da smo mi odigrali 5 u istoj postavi. Znači, nema šanse, ne verujem iskreno. Tako da ono, stvarno je mnogo tih nekih stvari falilo da se uigramo, da se uklopimo nešto tu. Dobijali smo to što kaže Beli, dobili smo Vojvodinu u Novom Sadu, ali smo izgubili od Lige, izgubili smo dva puta od Milanovca, tako nekako, dobili smo Zvezdu, izbacili iz kupa. Sljedeći vikend smo igrali u ligu, da su, nismo znali ništa, apsolutno. Tako, mnogo smo oscilacije imali. Generalno, najveći problem bio kod dizača, pošto tu od početka samo nije funkcionisalo, pa je onda došao Batak, tamo smo nešto se kao doveli u red, smirili, Batak je otišao. I onda opet iz početka, igravanje opet sve, bukvalno od nule, to je... Ali... Dobro, opet kažem, imali smo to finale kupa za neku utehu da možemo da računamo na neki uspeh u sezoni, kao eto to, u slučaju da ga osvojimo, to bi stvarno bilo nevjerojatno iznenađenje sa sedme pozicije i to, gde nismo baš nešto ni brigirali previše tokom sezone da osvojimo kup, stvarno bi bilo iznenađenje. Mislim, nadam se da će da bude, ali vidjet ćemo, da ne pretim previše. Veli, pa finale kupa, veliki događaj u svakoj zemlji, naravno, pa i u Srbiji. Ovaj, jel ti treba neka posebna priprema za ovaj meč? Stvarno, svaki trofej je drag, vjerovatno se svakog rado seća. Pa ne, da, ne, ne treba u smislu nekom emotivno-mentalnom principu. Treba tehničko-taktički, mislim sad mlađe, iskusno, starije to Vuk prebacuje sad tu mi sedmi, mi smo favoriti. Zaboravite to, znači oni su sedmi, objasni okolnosti. Kako pobedili su nas u Beogradu, mi smo njih pobedili u Požarecu, a tu su već igrali oni malo, nešto i taktizirali, igrali onako polurezervisano, tako da ne prihvatam uopšte sad neku ulogu favorita i spremat ćemo se, ono, kao da je sudnji dan. Naša najveća šansa je to što nam niko ne daje šansu, tako da eto na tu formu. Ja ne znam ko ti ne daje šansu, ja ti dajem šansu. Pustiti to. Mi izađemo na teren šansu. Nema. Ne, pa hvale nas ljudi, ono, kao imamo kvalitet, imamo igrače, imamo sve, ali nekako nismo previše pokazali, to je definitivno sad. Gde je škripalo, to treba dobro se sedne, se analizira na kraju, ali opet, kažem, taj kup može sve da se zaboravi lako ako bude. Dobro, čekaj mlađe, vama je u stvari vi kao sedmi, ajde sad ono, da ne idemo predaleko, ali vama je negdje Vojvodina prva na putu u ovom play-offu. Vama je praktično, ajde, koliko priče kruže, ajde, kako da kažemo, vama je negde ovaj kup u stvari, onako, pa bukvalno pik sezone u ovom trenutku. Pa da, rekao sam i malo pre, mi se već zadnjih par kola, u suštini sve smo krenuli ka kupu, ono, razmišljamo mi tim utakmice koje smo trebali da igramo, ali to je više bilo spremanje i fizičke neke pripreme,
nismo se toliko bazirali što je sad utakmica za vikend, nismo to toliko gledali, više smo radili i na nekoj fizici, na taktici, i, ne znam, nekom uigravanju, da nadomestimo to što menjamo često te dizače i to. Tako da je sve, bukvalno od nove godine kako se završio te prvi deo, ono, posle te pauze, sve se sveli na taj kup. Tako da, nema, mi sad, naravno, tu ide play-off, nećemo sigurno da se predamo i ta Vojvodina, opet pobedili smo ih u Novom Sadu, daje nam za pravo da vidimo neku svoju šansu, ali opet, što kaže Beli, Vojvodina je Vojvodina, pogotovo play-off, to neće biti ni blizu ovog što su oni pokazali tokom sezone, a nisu možda pokazali kao što su mnogi očekivali, pogotovo što se pričalo o tom nekom ogromnom budžetu, o igračima koji su bili tu, ali definitivno će oni imaju velike šanse da jure titulu kroz play-off, to je sigurno, tako da ne može tako lako ni njima da se preti, pogotovo s naše neke pozicije. Ajde samo da se recimo sad stavimo stvari ovako u malo širi istorijski kontekst. Mene interesuje, ajde i to nismo spomenuli, Mladi Radnik nikad nije osvojio kup. Partizan, pa kao da nikad nije osvojio kup, jer je posljednji put, ja mislim, 1990. osvojio. Tako da, znači, pre 30 godina. Kako stvari stoje u klubu, odnosno imate li vi imperativ pobjede s te strane i kako, ajde da ne kažem, rukovodstvo klubova vaših i tako dalje gleda na to, da li vam stvara taj neki dodatni pritisak i da li je to nevezano sad da će Radnik da spasi ovu sezonu recimo s tim kupom i tako dalje, ali stvarno prvi kup u istoriji za Mladi Radnik, to je velika stvar, to je neka dodatna još i motivacija i odgovornost. Pa klub ima tradiciju 75 godina postojanja, što je stvarno zavidna priča, ali nikad nemaju ni trofej, ni kupa, ni prvenstvo. Ja sećam prošle sezone kad smo se kvalifikovali u polufinale kupa, odjednom nenormalni veliki broj novinara je došao na tu neku konferenciju i sad svi ono kao šta se dešava, kao nikad nisu igrali ni finale play-offa. I ono stvarno, grad kao grad nije preveliki, tu zna se, svako svakog zna i onda kreću te neke priče. Nije sad da mi imamo neki pritisak tu ni od kluba, ni od grada stvarno, ali ono ljudi imaju ono želju da se taj neki pehar, ta neka titula uzme nešto, da opet je to preduga tradicija da stvarno nema nikakav trofej u gradu. Tako da, generalno, to je opet najuspešniji kolektiv, a nema ni jedan trofej, tako da nemamo generalno pritisak od kluba, oni se stvarno ljudi tu trude oko nas, sve što treba, maksimalno su korektni i izlaze nam u susret za neške stvari, ali sada imamo od njih neki pritisak direktno, stvarno ne. Tako da, svesni su i oni kakva je sezona bila, opet igrača i svega, znaju da nam nije trenutna situacija najidealnija, ali opet smo u situaciji da se borimo za taj neki. Oni su tri puta igrali finale ovog kupa, nisu osvojili ni jednom, sad se otvorila ta još jedna šansa, eto i taj neki jubilej kluba 75 godina, pa nekako svi potrebno se nadaju tome sad. I upisali biste se u istoriju grada Požarevca, svakako, da. Da. A u Partizanu? Ma, što se tiče uprave i trenera, stručnog štaba, nema nekog pritiska u smislu da, znači, mi se isto pripremamo i osjećaš neku obavezu da budeš na nekom maksimumu i to, a ne osjećamo. Ipak, onako, u klubu ima dosta ljudi koji su bivši igrači, u principu uvek zavisi od strukture ekipe, ali iz nekog mog iskustva u većini slučajeva, kad bi neku presiju, to je kontraproduktivno, tako da ne osjećamo, nemamo neko moranje, treba ostati imun na te polu odbojkaške priče kao Partizan treći, oni sedmi, apsolutno nema veze, to možda ko će da igra kladionicu, se obazire na to, ti bookmakeri, ali nikakva presija, idemo da odigramo muški, ko bude bolji uzet će ga, ko bude ima više sreće, šta god. Evo, ako bi trebalo da igram, ajde, pošto i Rile svaki put piše ove najave i prognozira rezultate sa promenljivim uspehom, koliko setova očekujemo? Jel očekujemo 5 setova u ovoj utakmici? Jel to realno? Pitaš nas igrače ili... Pa, pitam vas, da. Da pomognete ljudima koji igraju u kladionicu. Ne znam, evo Rile je sad pogodio nas protiv Niša 3-2, baš ti hvala Rile, sad ti poliš, ali dobro. Pa otko znam nešto, ne znam, nisam ni razmišljao sad to koliko može setova da bude šta, ali
sigurno ko bolje bude otvorio utakmicu, pogotovo pričali smo malo pre to, Partizan je serverska ekipa, ako ih krene servis, njima je mnogo teško da se igra, ali isto tako i mi rizikujemo, mi ga čak grešimo možda nekad i previše, ali taj servis će možda tu da bude i neka presudna tačka, bar po meni nekako. Sad opet, ja se stalno šalim, ono, ako nam bude dan, možda pobedimo svakoga, ali ako dođe loš dan, džaba sve. Opet je to ta jedna utakmica, ja siguran sam da je i Partizan spreman maksimalno i to što su oni eto, imali sad pritisak malo više u tom play-offu nego od nas, ne verujem tu, opet su to svi profesionalci, da ne pričamo o belom sad i dalje to, tako da mislim da će to da bude tvrda utakmica. Sad koliko će biti lepa za gledanje, mi ovu zadnju što smo igrali nije bila baš sjajna, ali opet što kažu kad se igra za trofej, ne gleda se neke lepota nego da se osvoji. E, a Beloga možemo da pitamo, ne znam da li ima u odbojici ono klađenje na crveni karton, da, ne i to, ali... Pa znam, pa nisam dobio crveni karton ni jednom još, ja to možda pre na bolje. Pa, žuti, žuti su, ali žuti je opomena samo, stalno menjaju ta pravila. Ni mora nekad malo... U principu, mene bude me sramota sekund posle, ja bi najviše volao sam kvisko, smiren, da mi je puls 62 do 66. Ali prosto takav mi je karakter i voli me neka nepravda, ja posle 3 sekunde skapiram da to ni nije nepravda, da on nije video dobro, da nema nego, ali nikad neću da odreagujem ako vidim da nisam u pravu. A manje i više sve lopte, evo, potvrdit će i mlađe, sve lopte u terenu, otprilike, 10% je nekih spornih, da li je kačio, da li, znaš odmah kad je, mislim sad odušao s ovim novim pravilima da se ne zna šta je nošeno, šta nije. E, to je najveći problem, isto i ja smatram. Dizanje je isto, znači svira, ne znam, sviraš srednjaku da iz povaljke diže nošeno, onda dođe dizač i digne kratku, vrti se i ne sviraš mu nošeno. Pa valjda, i onda po meni ideš u Evropu i tu bude problem jer su mnogo rigorozni, ne znam, treba se dogovore, definitivno nije ujednačen kriterijum. Za te druge, recimo, eto, to jedno ne razumem, evo, uvek pitamo, tražim objašnjenja, ajde objasnite mi, koje je pravilo, eto, poprosto. I sad neko poslednje objašnjenje je da sve što je iole korektno da se ne svira, eto, da se produžava valjda, ne znam ja. Da mora baš da bude ružno, prljava, ne znam, da bi svirali, eto. Tako da, ajde. Pomenjao je to Boris u našem podcastu, evo, tamo da vratite nazad, mislim da je model, tako. Boris Kolarević je pričao baš o tome, tako da, eto, za sve. Pa da, šta je rekao, da puštaju sve, šta? Da se igra. To je ta priča kao da se produži poen, da lepše izgleda obe kada duže traju poen i sve to, ali onda dođeš do neke granice gde opet mi se dugo bavimo sportom i odbojkom i sve to i znaš da nije moglo do sada, sad odjedno sve može. I onda te boli nekad kad ti odigraš nešto što je možda i manje prljavo nego što bi protivnička ekipa odigra i onda nema, što kaže Belin, nema tačno striktno to, jeste to nije. I onda dođeš u situaciju da se raspravljaš sa sudijom šta treba da uradim da bi bila nošena ili da ne bi bila, ne znaju tačno ni da ti kažu u suštini, ali... Da nema JUS-u standarda nekog, razumeš, nego onako malo je odokativno. Ali dobro, eto, to je neka evolucija od bojkaša, ako misle će, ako žele, pretvore odbojku malo duže. Uvijek je bilo priča kao treba bude kraća, zbog TV-o, pa su je kratili, pa sad su skapirali da je prekratko izgleda, ne znam ja. Ja sad ću ti challenge. Je li tako? Da. Pa šta će ti challenge, da li je bila nošena? Ne, za ono što si rekao malo pre, 10% je upitno da li je dobra, nije... Da, to. Pa super. Eto, neće biti ništa sporno, nadam se. Sem ako ne potrošiš dva challenge odmah. Jaglija nam se učutao, nešto razmišlja. Ništa, evo, ne razmišlja. Evo, sad ću sa Belim malo pa sa Mlađom, pošto... Niste baš tako često bili na televiziji ove godine. Beli, aj malo mi predstavi ekipu. Tipi Petrović Dizač, kako ti je lego tebi kao srednjaku? Bivši igrač Mladog Radnika. Da. Pa ja, misliš redom da idem ili ćeš ti da mi postaviš ko te interesuje? Pa eto, sad ove momke iz postave ćemo da predstaviti. Aha. Pa Čipi, ja ga zovem Čipi. Promenili smo mu nadimak. Jako simpatičan momak, po meni prste, ono, neverovatan potencijal kao prsti. Ja mislim da još treba da radi nekako, mu je u glavi i dalje, da on treba
Znači, ja njemu često kažem, ti si protagonista, pa si protagonista glavni, svaki drugi dodir je tvoj. Ne moraš nekad da brineš da me ostaviš bez bloka. Tu malo, ali vidim veliki potencijal. Mislim, dizači kasnije sazrevaju, tako da i uozbiljio se i jedno iznenađenje za mene. A Kanađanin Delgida je s on zapravo brani trofej kupa. Da, čovjek brani, evo vidiš, čovjek igra dve godine, možda bude imao dva kupa, mislim. On je onako... Stranac u Srbiji, sigurno mu je teško, mada ovi mlađi su stvarno pokušali da ga ubace i da ga vodaju i sve, ali dosta onako ti severnjaci su i čutljivi, ja ga donekle razumem. Mislim, mi koji smo bili napolju mlađe i ja znamo kako to... Kad te pukne nostalgija, februar, mart, znaš, ono, blizu ti je da se vraćaš kući, a ide ono najvažnije. Nije mu lako, mlad je, totalno drug sistem, pokazuje pogotovo prvi deo prvenstva da je potencijal. Fizički je neverovatno, po meni super, on džipa skač, malo tehničko, taktički bi još i rade na tome, ali nije to uvek najsjajnije, najlakše da mu se objasni, prosto... izašli iz nekog drugog sistema, ali ja mislim da ako to nešto usvoji šta ga Boki zrači već 5-6 meseci, da sigurno može prerasti ovu ligu sad, od njega zavisi. Marinović je onaj, primaš pucač, dečko ima potencijal čak i za reprezentaciju, kako tebi izgleda taj njegov napredak? Ne, pa, znači ja njega gledam od kad je Boki preuzeo Partizan, to je koja je 3. četvrta godina, on ga je izvukao. On ume da bude stvarno impresivan i on je onako, on je vojnik pravi, znači ono radnik, prvi dolazi, posljednji odlazi, tako da fizičke predispozicije nevjerovatne, ima Bokija koji je igrao njegovu poziciju koja može puno da mu pomogne, tako da i on isto, sigurno vrteći se tu, po tim spiskovima konkurencija mu je jaka, ima tu par igrača koji su mladi kao on, ali opet ima sve i od njega zavisi, stvarno. Neić vam je došao kao neko ko treba to da doda, da čekića i radi to jako dobro, prođete svojih 10 lopti, stvarno zahvalan igrač. Ne, jako zahvalan, on nam je nekako i dosta smo onako energetski, nismo... baš neki vulkan i erupcija, tako da on nam dobro dođe nišli, a onako ume i da pecne protivnika i onako da to nam je baš potrebno, pošto i Laki, onako dosta čutljivo dete, Kanađanin, ono, čuješ kako diše, bukvalno, tako da, ono, ja mator već 40 godina, ja im kažem, deco, ako moram ja da urličem, pa ja ne mogu da skočim, mislim, moram da čuvam tu energiju, tako da Neić stvarno onako energetski lider i stvarno isto jedno lepo iznenađenje za mene. Koliko je napredovao Filip Lekić? Pa ja nikad nisam zadovoljan s njim, zato što ja njega kad gledam, znači ono, da mi neko kaže nacrta idealnog srednjaka, ja ću njega da nacrtam i fizički i tehnički, što je najgore, ono, korac iza blok, levo, desno, i fali mu samo ta malo glava, stvarno, on stvarno fizički bi stvarno, ono, mogo da, on je tu u vrhu po meni, ono, u svemu, ono je, nekako ako radimo tu teretanu, ja sam, srednjaci su jedna grupa, mislim, to šta on diže, to ono, meni pucaju ligamenti na pogled, kad pogledam to, razumiš, stvarno, i on će tek da pokaže, on je kasno počeo dečko da sa odbojkom, on je bio neki veslač, tako da ove sportovi sa sferama tek ulazi, isto će kasnije sazri i veliki potencijal. I evo još koje osto, Libero, pomenuo si Lakija, čutljivi momak, ali dobro, radi svoj posao dešto. Staške, da, Staške isto, on je nešto previše, ja mu kažem Libero, on bi isto, Libero je najvažnije vizuelni efekt, moraš tu da skačeš, da u zagrljaje, u naručja, da nam daješ to, nekad daje, nekad ne, ali to je Staški, super je i kad bude trebalo, bit će tu, tako da ne brinem. Imate mladu klupu, eto, za kraj ove priče o ekipi.
Baš je mlada klupa, baš. Pa da, jako mlada, ima tu stvarno igrača koji je korektor, Cvetković, ne znam, Srednjak, imamo dva, Janković i Petrović, klinci, svi onako perspektivni, onda Mandić, Primač, tako da ima tu stvarno dece koja mogu Dopuć. Da naprijede. Dopuć, još, on je pionir bio do pre koji mesec, isto nevjerojatan talent, stvarno, smisao za odbojku, za nadigravanje, da primi informaciju, nevjerojatno. I Bokija si gledao prošle godine onako pored terena, reci mi ove godine kako ti je to izgledalo, Bojan Janić trener. Pa da, pa Boki, znaš, nema svaki bivši veliki igrač neku, ne mora da znači da je Bogdan Nana bude velik trener. Ovaj Boki jeste, razume, jedini problem mu je, i to zna i on, da izađe iz tih igračkih patika, jer on i dan dan, ja ga vidim, on nekad dolazi namjerno u nekim onim patikama za izlazak da ne dođu iskušenje da uđe da trenira, ali onda mi se šalimo, ono, pređe s drugom postavom, onim premjata, evo sad ću da kažem, patikama, pa nas pobedi, pa ja kažem, kako nas nije blam, čovjek je u giljama za diskoteku, brate, razumeš, ono, razumeš, ali mora da izađe, mora neke martinke da obuče, da ne može skoči, i samo da bude trener i to je to. Ja. To mu je, eto, jedina neka mana, ali zna on razgovara. E, hvala ti, Beli. Evo, sad smo Kume predstavili Partizan. Ajde na brzinu i mladi radnik, mlađo, rekao si, te treći, te četvrti dizač, ajde ih spakujemo zajedno, imate Tonića, imate Stokovića. Stoktor je došao skoro, pa jel se uklopio? Da, pa jest, nakon nove godine, kad je otišao Batak, onda mi smo morali da nađemo bilo koga samo da bi imali zbog trening, jer nismo imali drugog dizača da treniramo. Ispala je priča sa njim, ispala je okej na kraju stvarno. Dečko je i vredan i hoće i ima želju i sve to. Opet nije dobio tu šansu ispred Tonića, opet je Tonić duže sa nama i taj pripremni period je prošao i sve. Tu je opet Tonić kao ima tu prednost. Sad u finalu kupa šta će da bude u zadnju utakmicu igrao Stoković, da vidimo ko šta koliko može. Opet da ne otkrivam sad neke taktike. Neka, Boki sprema u boju. Da, rade oni svoj posao, da im ne olakšavamo. Tako da, okej, opet mladi su, nemaju možda previše nekog iskustva, ali trude se, rade, pa sad koliko mogu. Opet, ja opet kažem, možda će neki da se ljute što previše potencira sa Batkom, je to bilo mnogo ozbiljnija priča i drugi su nas gledali mnogo ozbiljnije, ali šta je tu, nema sad, mi smo svi tu gde smo, nismo mi zbog društva i zbog tako nekih priča, nego to nam je posao i kogoda je tu, nema drugo, to je, taj nam je najbolji i kraj priče. Tako da, može to da bude okej. Okay. Da, Primači, sad je stigao Andonović, puno vam znači, on je da, stvarno došao puno. Ipak tu Zvezdinu školu i zaista dečko koji ima kvalitet, Vanja Eremić, jeste, pa Mijajlović je kao podrška, da. Da, pa došao Andonović i stalno ga zezam oko toga da on je čovjek koji ispao iz polufinala kupa, opet će da igra finale kupa. Tu ne bi pomogao, ali dobro. Znači, ulazio je protiv Vladu Radnika. On je počeo jer je Ristić nešto bio bolestan pre toga, pa je počeo Andonović, pa su oni i Ristić na kraju menjali nešto. Tako je bilo. Da čovjek izgubio polufinale igri po finale. Ali stvarno velika razlika od kad je on došao tu, nekako smo sigurniji i u napadu. Nama je od početka falila ta četvorka. Vanja Eremić je stvarno došao čovjek da stabilizuje taj prijem i stvarno to radi dobro. Popunja daleko od toga da on nema napad iz četvorke, ali nije mu to sad ono primarni cilj. Taj napad, ali sa Andonović je već to stvarno i druga priča i ozbiljnije i dobili smo taj napad više koji nam je eto falio cijele te sezone. Tako da njih dvojica u dijagonali stvarno super, to funkcioniše sad. Ja opet kažem, Ivan Ilić, libero koji je tu možda nekako najviše zapostavljen, nikoga nešto toliko ne pominje, a stvarno je mnogo, mnogo bitna karika tu u ekipi. Tu je godinama igrao, ja ne znam, ja otkad znam sa sebe, on je igrao našu ligu. Da, nije išao inostranstvo, tu je bio uvek i u Partizanu, koliko je godina već bio, ne znam ni tačno. Tako da stvarno, što se prijema tiče, mnogo se tu poboljšalo kad je došao Andonović i njima je mnogo lakše sad kad ne moraju da pokrivaju jedan drugo, nego svako može svoj deo da prima.
i tako da stabilizovalo se to dosta. Kako ovi tvoji srednjaci, Palomac ima iskustvo, Sejdu je tu, ne znam, Duštinac je podrška, pa dobro, srednjaci kvalitetni, nema šta. Ne, kvalitetni. Stvarno, kad je došao Sejdo prošle godine, dečko ima 2.16, to je stvarno, kad stane pored tebe, on stane, ruke su mu pola metra iznad mreže kad ne skoči, tako da stvarno predispozicija nenormalna. E sad, on ima tu neku školu, došao je iz tog nekog totalno različitog sistema gde nema brze vuče na penal, gde ne možeš da mu objasniš da je poenta da povučeš brzo penal da bi ti odvukao blok, a ne da se istreseš u 3 metra, pošto on ne puca van 3 metra, to je ili u 3 metra ili u mrežu, nema druga. Tako da, ali definitivno radilo se sa njim dosta i prošle godine i Oza stvarno velika je promena od kad su došli prošle godine odnosno na ovo sad što je. Tako da, ok, Palomac, kapiten, dečko koji mnogo jak temperament ima, to je sa njim je uvijek borba neka. Ili on sa nama, ili mi sa njim, svejedno. Uglavnom on kad igra, malo je težak u terenu jer onda on gura sve da moraju svi da budu najbolji ko što je u ovom trenutku tom. Ali kad mu ne ide ili kad je nezadovoljan, moraš da ga guraš malo i sve to, ali stvarno dečko koji ima fizičke predispozicije, nevjerojatne da i skok i jak udarac i stvarno je u bloku je brz. To skoro je bio prvi bloker, sad ne znam tačno kako se to izmenjalo. Ali uglavnom stvarno ga ima svuda i na servisu i u bloku i u napadu. Stvarno je dečko što kažu potencijal, on je i bio sa prošle godine sa B reprezentacijom, tako da ono stvarno dečko od kog se očekuje. A reci mi, 11 vas je igralo protiv Niša, je li to? Nema više, nije vam neko nedostajao? Pa imamo mi nekih mlađih tu iz nekih mlađih kategorija, drugog korektora, tako nama je ove sezone mnogo falio drugih korektora. Prošle godine nam je bio Krstić koje godine u Milanovcu korektor, sa njim je na treningu mnogo ozbiljnije delovalo. Sad, opet svaka čast i klubu koji je donao odluku da ga pusti, iako je on nama možda trebao. Pustili su ga da ide u Milanovac da igra, da stiče neko iskustvo igranja, da ne ostane tu da bude drugi, jer iskreno sad da ne budem lažno skroman, ali teško bi igrao nešto sad previše ove sezone pored mene. I sad onda opet smo ostali tu u nedostatku korektora za trening, gde Beli zna kako je kad fali igrač, jednostavno svede se na jednu polovinu mreže i to nije realna situacija kad dođe utakmica. I onda stvarno imali smo dosta problema, uglavnom treći srednjak kad je on ide pozadi na korekciju, pa tako nešto, ili ti mlađi, međutim oni idu u škole, i to je eto bilo malo problema kod tog drugog korektora, ali generalno Duštinac, eto njega nisam pomenuo, dečko koji ima dogovor da trenira samo popodne, pošto studira, sprema se da bude fizioterapeut ili kako se tačno da ne pogrešim. Uglavnom dečko koji je neverovatno vredan, ima mnogo obaveza oko fakulteta, oko svega, ne propušta treninge, prvi dođe, zadnji ode, roler, gume, čuda, stvarno teretanu juri između tih predavanja, stvarno dečko ono maksimalno se zalaže, a eto, možda i nije dobio tu neku pravu šansu jer su stvarno i Sejo i Palomac generalno su dobri. I onda nije možda dobio tu neku pravu šansu koliko mislim da je možda i trebao. Imalo je možda nekih tih situacija gde je možda mogu dobio malo više šanse, ali opet to je trenerov posao, neću ja tu se nešao. Kad si spomenuo trenera, trener ima dosta iskustva, koliko si već, ono što kažu, upoznat sa Draganovim radom? Pa prvi put sad srađem, nisam stvarno... I prvi put, da. Da, ja prvi put nisam imao situacije. Sad, on je radio sa Vanjom Eromićem, ja mislim, 2 godine u Novom Pazaru. Tako ja mislim da on je i došao na tu preporuku, kako se zove, Bonića. I tako je sad, stvarno radimo mi korektno, radimo fino. Sad, šta je najveći problem kod nas? Te neke mlađe generacije. To se meni malo ne sviđa. Možda sam ja to nekog starijeg kola, što kažem kao i Beli, gde se znalo ko je stariji, gde se znalo kad trener kaže ti nameštaš mrežu i tu nema rasprave, ovaj mlađi od mene ili nije, nego trener rekao i to je kraj priče. Sad, te neke mlađe generacije, bar kod nas tako u ekipi, malo to ne funkcioniše kako treba i tu je malo, su mu pravili možda problem, ali generalno sa njim se radilo fino i on se trudio kod tih mlađih i stvarno posvećio je pažnju i radimo mi dobro, samo što jednostavno je falilo možda tog nekog igračkog kadra malo više da bi mogli nešto bolje da uradimo ove sezone, ali mora biti ta disciplina, to mora da bude. Mladi radnik je uvek imao sjajne mlađe kategorije, zna i Beli sve, od Petre, Čupka, znači to su sve igrači koji su prošli školu mladog radnika. I Požarevac je sjajna odbojkaška sredina, mislim.
Neki zviri pa ja beli, bilo bi lepo da se osvoji trofej, bilo bi lepo i da Partizan uzme posle koliko, 32 godine, ali baš onako, finale koje je veliki ulog za oba kluba, i stvarno, jedva čekam i taj meč, radujem se, stvarno, svaka vam čast i što ste došli do finala, naravno, u ovoj konkurenciji, realno. Hvala. Ajde, Rile. Aj, samo za kup. Evo, kako će vam biti, pretpostavljam da nikad niste igrali u toj sali. E, da. Bravo. Ja nisam nikad igrao. Malo preskresno što bi rekli, tako da. Da, pa nisam. Mi valjda ćemo imati jedan trening, nadam se, pred čisto, što kaže, mlađa serverska smo, a i oni su serverska ekipa i važno je te neke orijentire. Sad nije meni toliko važno da odem u Požarac da otrenam jer sam igrao, to se pokupi, vratiti se, ili igrao sam već ko zna koliko puta, ali neka nova sala, valjalo bi malo da pohvatam svetla ovo, ono, ne znam, tako. Isto stvar, nisam igrao nikad tamo, gledao sam par puta na TV u tu neku žensku odbojku, pa sam video salu kako šta je, i gledao sam, ja mislim, pre dve godine kad je bio kup isto tamo. Čini mi se, pre dve godine baš Partizan igrao finale kupa, tako bilo, čini mi se. Ali nisam igrao, da sam igrao, stvarno nisam. Ne, to je bilo Ubo, ja mislim da je Partizan igrao. To je bilo Ubo, možda se pogrešio, ali nisam, vidjet ćemo. Mi idemo dan ranije, to znam da imamo trening popodne tamo. E sad, za taj jutarnji trening ne znam šta će biti jer je nešto od pola da. Tako nešto, ne znam šta će biti s tim terminom. Pošto bukvalno možemo s termina se vratiti u hotel da ručamo i da se vratimo u salu. Tako je. Ali dobro, mislim, to je jednostavno ta priča, ne može drugačije, ali imat ćemo taj trening dan pred utakmicu, pa što kaže Beli, da pohvatamo koordinate. A dobro, ajde sad, rekli ste tu u nekoliko navrata da će servis biti bitan jednoj drugoj ekipi, ali opet nekako meni deluje i duel između vas dvojice će verovatno tu negde na mreži da odredi dosta toga, a šta bi moglo na toj utakmici još da bude ovako značajno? Dakle, kakav je duel, čovjek pravi u averageu 30 poena, ja pravim 6. Pa ti ćeš pokušati valjda da ga izblokiraš. Ja ću probati da ga svedem na 29,2. E pa zato ja i kažem, šta mislite, šta može tu da bude šta može tu da bude presudno u tom duelu? Mi smo serverska ekipa, izrazito smo blokerski netalentovana ekipa, ja uvek kažem u šali, jedini ko zna da blokira kod nas i drugi korektor je mali Vidak Cvetković koji je monstruozan u bloku, ovi ostali, ne do bog, svi počeši od mene pa nadalje. Tako da dosta, prosto moramo pravimo štetu servisom jer blokom nećemo sigurno. I onda što i da više da im otežamo, ovo im bude u težoj situaciji, pa da sakrijemo te naše mane u bloku. Tako da za nas je stvarno servis krucijalan. A za njih nekako ta osovina po meni, naravno mlađa, Polomac, koga cenim izuzetno i sad od kada je došao Tajan Donović, recimo njih trojica, ali mlađa pre svega. Odnosno, pitanje je da li mlađa, zato što da li je bolje da mu daš ti njegovih 30 poena, ali da ove svedeš na 5, pa nekom bude MVP, a mi da uzmemo kup. Prima smo igrali 3-2, napravili smo, ne znam, 35-6 poena i izgubili smo. Rekao, bolje sam napravio 10 da smo dobili, ali džaba se. Da, šta ti misliš? Pa ista priča, što kaže Beli, ista priča i mi se vadimo te neki servisni, mi nismo neka blokerska ekipa, ono, koliko god i mi jesmo, možda visoki skačemo nešto, ali nešto tu ne ide, u suštini sem Polomca i Seja, Duštinca, eventualno, nismo sad neka previše blokerska ekipa, tako da opet se vadimo na tu neku priču servisa, da ih odvojimo od mreže, pa da nešto čačkamo po polju, da izvedimo neku lopu, da se vadimo na to. Znači, koga krene servis, taj je u velikoj prednosti, praktično. Pa, opet ona priča, ako nas ne krene, može da bude mnogo ružna utakmica, ali valjda neće biti. Da, dobro, tu je... Neće biti ružna. Da, ovako izgleda, taktika je vrlo jasna za ovu utakmicu. Znamo, tu nema više ništa da se krije, ono, igralo se dosta, tako da svakog znao, odigrano je preko 20 utakmica sa sve kupom i to, tako da nema tu, niti može da se sakrije šta.
Ja, Partizan je imao u Kragujevcu 20 servis grešaka, Požarevac protiv Niša 25, tako da očekujte sličnu utakmicu, ovaj, da se roka i to je to. Tako moderna odbojka. Pa neka oni krate, mi ćemo da kratimo, oni neka produžuju po jednu, vidimo ko će pobediti. Bjeli, očekujete li malo nekih navijača, onih baš pravih fudbalskih možda iz Požarevca, vjerojatno će doći neki autobus, siguran sam. Pa, neopterećen se u smislu, zato što čujem da i karte su problematične, zato što se deli, mislim, ne vjerujem da će tu da bude nekog prostora za neke navijače, ne znam, nije sala toliko velika, ne prazni se pred ženski duel, koliko sam skapirao, tako da, ne, očekujem baš onu jednu odbojkašku, ono domunđavanje, šaputanje, kritikovanje, atmosferu, onako, neko bi rekao, zdravo. Zdravo, zdravo. Da. Dobro. A koliko će vam biti problem? Da se pričao da će biti organizovan neki autobus sa navijačima i sve to, ali evo, Beli neka kaže kako su navijači kod nas, to je tišina. Kao... To kaže Beli, dom djavan. Ne, bukvalno to, tako da... Kad smo baš sa njima igrali, došlo je više ljudi iz Beograda koji su bili, mislim, bilo ih je manje nego iz Požarevca, ali su bili mnogo glasniji nego Požareljani. Jednostavno, takvi su ljudi, ono, dolaze ljudi, ima stvarno dosta publike, moram da pohvalim, dolaze ljudi nas gledaju, iako nismo opet napravili neki rezultat, ima ljudi na tribinama, nije da nema. Sad jednostavno, takvi su ljudi da nije neka navijačka specijalno sad sredina, da su to neki fanatici, tako da kažem, neko glasno navijanja i sve to. Naravno, pozdrave oni dobar poen i sve to, ali generalno se to svede na neki lagan aplauz i to je to u suštini. I da radi li vam ovaj nešto ovaj u korist ili protiv što je pola pet relativno onako rano u principu, ajde. Pola pet je. Da. Mislim da je u četiri. 16:30. Jel ima, jel bolje igrate kasnije ili ranije, ajde, tako da kažem, ili to ne neke. Pa, koncept bojkaškog sporta se igra u principu 6 stalno, to je nešto neka rutina. Ali dobro, ovdje je dupli program, tako da ne, sigurno gledat ćemo mi malo da se pripremimo, ono, nije baš uobičajeno, to je onda napor počne već u 3 neki, pa bitan je i obrok, ne znam, ali da, to sve na kraju finese neke, nije to ništa strašno. U Radniku, kako ste vi navikli? Pa ništa specijalno, mi igramo od 7 u Požarevcu uvijek, ali sad to je jedan dan, to je jedna utakmica, pogotovo to je finale. Niko ne razmišlja previše o tome, to je koncentracija, ta neka atmosfera što će da bude opet. Ja kažem, na neki način nisam ni volio, iako su iz kluba ljudi pokušali da predaju kandidaturu za kup. Nekako mi je draže što nije ovde iz tog razloga što ne bi imali taj osjećaj da je kup. Nema tog zajedničkog putovanja u Lajkovac i hotel i trening i ne znam, ručak, sve to. Nekako ovako više imaš taj neki, tu neku euforiju, tako da kažem, taj neki osjećaj da je stvarno nešto mnogo bitno. Tako da nema to sad sa terminom manje više. Pravo vam kažem, možda je taj pola pet nego da je u 8, kad igraju žene. A žene igraju u 8? U 7. Žene u 8. Ne, u 7. U 7. U 7. U 7. Ja sam mislio da je u 8. To ako vi završite na vreme. Da, ako bude 5 setova, možda i u 8, da. Baš sam juče čitao neki tekst i kao Spartak iz Ljiga je jedina ekipa u Srbiji koja nema stranca. Tako da me zanima, Beli, tvoj komentar i Mlađo tvoj, eto, ovaj, kako gledate na strance u srpskoj odbojci, koji je to kvalitet, ima ih i u vrhu nekih listi, poentera, ne znam, servera, blokera. Šta mislite o strancima u srpskoj klubskoj odbojci? Hoću ja prvi. Ajde. Pa ja uvek osjećam empatiju prema strancima, zato što, ovaj, pošto sam ja bio gastarbajter, bio je Mlađa, pa nije to lak život. Ježim se tih priča, ovaj, kao zauzimaju mesto nekome, znači svaki stranac koji ovde dođe sigurno da mu je mnogo teže neko tom mladom, nekom kome kao on uzima mesto. Hoću da kažem, svako će pre da gurne neko Partizanovo dete nego da dovode nekog stranca. Čim dolaze stranci, po meni ima potrebe da dođu. Sigurno da nisu Juan Torene i Leoni, ali jako dobri. Sad morao bi da
baš da porazmislim dobro da li je negde neki stranac višak, iskreno da vam kažem, eto. I zadovoljan sam stranac, i Subotica odličan stranac, mislim, ne govorim ovi stranci iz regiona, o to nisu stranci. Da, da. Subotica odličan, Požarevac odličan stranac, Voša odlični stranci, Zvezda nema stranaca u principu, tako? Isto. Koga ima? Da, da, Rile. Znači, ne znam, tako da svi stranci su mi apsolutno na mestu. I Ranac u Kragujevcu, opak igrač, da. Pa i ista priča, ono, mi kad idemo negdje u inostranstvo da igramo, to je super, ideš u inostranstvo, super, ono, kako li tebe gledaju tamo, pa isto tako i mi njih ovdje, nema. I ta druga priča, nekako, evo sad se već priča o sljedećoj sezoni, šta, kako jure se igrači, i fali igrača mnogo, tako da sigurno je to neka potreba za igračima tog nekog kvaliteta, jer kao liga je svake godine sve kvalitetnija, kvalitetnija, sve je jača, tako da verovatno ima potrebe za tim strancima. E sad, koliko su oni dobri, definitivno su dobri, jer svi stranci koji su došli, nijedan nije na klupi, svi igraju, tako da sigurno nešto vrede. I opet ta druga priča, sigurno niko, nijedan klub neće da stavi nekog stranca pre nego svog igrača ako ima na toj poziciji. To niko ne dovodi stranca da bi rekao je dovoljili smo stranca, da ne pravdaju sad nešto tamo. Ali, uglavnom, definitivno ima potrebe za strancima. Sad u čemu je tu problem, da li nema naših dovoljno mlađih tih nekih kategorija kao što je ranije bilo, pa doduše i liga je malo starija nego što je bila ranije, evo ja i Beli smo tu dokaz. Tako da, nemam ništa protiv stranaca, stvarno to je... Da. A Beli, imamo li šta da ponudimo Igoru i sutra, evo Bokiju u stručnom štabu reprezentacije, eto, Meljanac se izdvojio kao neko ko je... Da. Ne, ima, da, ja gledam tu sad mlađi, znači Meljanac, Polomac po meni, Polomac drugi po meni, ima tu stvarno, i Vojvodina vidi tu te Vošine, kad ih vidim, one visoke sve srednjaci, neki Rudić, tako je, da. Mislim, uz te koji su već nekako da kruže, ima, sad izostavić, ima taj... Tih srednjaka, ne znam koliko imaju godina, po Subotici koji imaju odlične sezone, jedan i drugi, ne znam. Ima igrača, sigurno da je, bit će ih sve manje, ali prosto, ja imam tri sina, dvojica su na basketu, mislim, sigurno je problem. Ali, ne pada mi na pamet da ih ono blago usmjerim kad obeć. Mislim, sad je kasno, već su velike igraće košarku, ali hoću ti kažem, sigurno nekako, mislim da odbojka kod nas i do pravca bude više ženski sport. Dobro. Da. Pa ima, ja mislim da ima, sigurno. Sad, pogotovo ta priča, dobro se radi u Srbiji, su svi treneri dobri, generalno svi rade dobro. Nemaš kluba da je sad neki trener da je loš rad, sve, tako da... Mora da ispliva neko, da taj Polomac i mlađi Polomac je potencijal, svi hvale tu priču, tako da definitivno Meljanac, to stvarno nema tu šta da se priča. Mene malo zabrinjava ta priča što pričaju o meni da bi ja trebao možda reprezentacija. Ako reprezentacija treba da uzme mene s 36 godina, onda smo stvarno u problemu, tako da tu je taj Meljanac i ti mlađi guraju tu priču, tako da to je ta neka priča koja mislim da ima potencijale i Marinović iz Partizana. Naravno. Tako da stvarno mislim da ima sad. Opet da se sad uporede sa, ne znam, Ivovićem, sa Batom i tako to već vidjet ćemo kad se budu skupili tamo gdje je ko, ali mislim da ima potencijala sad, dokle će dogurati, opet je tu taj rad bitan i dalje kako će se usmjeravaju, tako da. Meni, evo, moram kažem ovo, malo smeta što svi ti neki mladi igrači koji možda nisu ni odigrali previše u našoj ligi, već pričaju kako bi u inostranstvo, kako bi otišli rado odavde, a mislim da je naša liga dovoljno dobra da mogu da se pokažu nešto, pa da priđu toj reprezentaciji, pa onda da traže da idu preko. Pogotovo što zadnje 2-3 godine i financije su mnogo bolje nego što je to ranije bilo. Ja kad sam počeo trenirati, ja sam imao 50 evra i to je bilo to. Nije se pričalo da li zaslužujem više ili ne zaslužujem, nego to je što si dobio ugovor 6 godina i ćao. A sad su nešto svi... Na klupi su, ali ono neće da ostaje sljedeći godin u Srbiji, traže inostranstvo. Malo me to čudi, ali vjerovatno su svi ti mladi momci željni tog nekog dokazivanja da probaju nešto novo, šta već, ali nekako mislim da to malo ide prerano. Mislim, ranije u odnosu na te neke naše generacije kako se išlo u inostranstvo.
Evo, tamo kad si pomenuo, ajde, evo, pitanje za obojicu i mislim da je ozbiljno. Evo, imate obojicu priliku, jel da, rekli ste već koliko puta da imate ozbiljan staž i godine i tako dalje. Eto, baš taj neki odnos sa mlađim igračima. Da li ti klinici vama priđu pa pitaju, kako je u toj Francuskoj, kako je ovamo, onamo, kako se radi? Ne vezano samo za pare, da li je nešto drugo bitno? Da li vas pitaju nešto za igru, za ponašanje, za život napolju, za bilo šta? Pa ne, pitaju, znači, kod nas, ja imam iskustva s Partizanovom, ovom decom, a dosta je baš dece u ekipi, znači, i taj, na kraju krajeva, taj mali dopuđ je 2005, meni je sin jedan 2005. Pitaju, jako su vaspitani, ali ja mislim da nekako i mi moramo prihvatimo, menjaju se vremena i ja ne znam gde sve ovo ide, dešava se revolucija pred očima, bukvalno, deca imaju mnogo više alternativa u životu. Pitanje koliko ih nešto suštinski zanima, odnosno išta da li ih zanima, u ovom slučaju odbojka, i da li imaju tu posvećenost. Sve što kažem, nisu ni oni krivi da sam ja imao TikTok, Instagram, Sony, PlayStation 5, milion nekih stvari, distrakcije, da te sistem pravi u principu da nemaš koncentraciju. Da li bi uspeo da bude posvećen tako? Tako da sve teže će da bude, sve će više da bude gojazne dece koje nemaju koordinaciju, koja su u svom nekom virtualnom svetu i tako da ja mislim da se ova naša deca još i super drže, eto. Pa da, u odnosu na decu u inostranstvu tamo, kod nas je još uvijek dobra ta neka situacija. Kako je tamo... Tamo, ne znam, deca osnovna škola ne vraćaju se sami kući, to mama i tata moraju da vraćaju, to se dolazi autom, to se nikdje ne ide peške, to su neke stvari koje stvarno, što kaže Beli, brinu, ono, ali mi smo još uvek malo to ispod tog nekog nivoa, ali što se tiče sad odbojkaških tih nekih karijera po inostranstvu, pitaju oni svi, ali svi nekako imaju mnogo veću želju da odu odavde, da probaju tamo negde da igraju, sad da li bi se vratili kasnije ili ne, to je već neka druga priča, ali imaju veliku želju da odu u inostranstvo, da probaju te neke druge lige, da probaju neke jače lige, ne znam, nijem se. Nekad je bilo, ja sam igrao u Francuskoj drugoj ligi, nekako nisam imao želju uopšte da odem u drugu ligu, nekako mi smatrao sam ako odem u drugu ligu, ja mogu batalim odbojku i to. Međutim, sad su u fazonu, sad su i druge lige na visokom nivou, mnogo je više igrača, tako neki ti stranaca, pogotovo u tim nižim ligama mnogo ima Amerikanaca, Kanađana, tih sa koleđa dolaze i sad malo i popunjavaju mesto ovim našim koji su ranije išli. Beli je bio te godine u Francuskoj kad sam bio i ja ne znam, bilo nas je 20-ak Srba, ako ne i više. Sad, na primjer, u toj Francuskoj drugoj ima i dvojica, tako da ono, nekako manje, ali opet ti momci naši imaju želju da idu u inostranstvo, da se probaju tamo. Sad, koliko je to dobro, opet ta priča nema rada tamo neko kao kod nas. Mnogo se ovde ozbiljnije radi, mnogo se više radi fizički i sve. Tamo je generalno dva put nedelje imaš trening prepodne, ostalo je samo jedan trening popodne i to je to. Kod nas ovde retko gde imaš slobodno jutro, sve možda dan pred utakmicu. E pa, ajde da sada, evo, da zaokružimo sada ovu priču, taman za kraj, evo, potenciramo stalno te vaše godine, ajde sad sledeća sezona. Šta se dešava? Bum, kako pitanje. Ali bum, pravo. Evo je, pošto ja prvi... Ne znam, ja i dalje uživam da igram. Nije mi ništa teško, sem ove sve stvari koje nisu vezane za igru. Tako se izrazimo. Znači, sigurno mi se ne ide baš nekad, ne znam, u Niš 2,5 sata, znam, vide i baš uvek i sve, ali... Dok pokušat ću da igram, dogod uživam u nadigravanju, eto tako, to je to. Pa je isto, ja nekako sve sam mislio, ono sa 36 bit ću baš mator, ono, doći će mi oblike glave, ono, dosta, ali nekako još me baš drži, nekako, ne znam, sad moguće, ono, igram kao dobro, pa možda je ta neka priča, ali nekako i jesam do toga, dok bude mogo da igram dobro, igraću, ako bude bilo loše i nešto kaže, ne uživam u tome, ta će stvarno biti kraj. Mada se ja šalim, dok me rame služi, igraću korektor, kad prestane, ja idem na dizača, pa ćemo da vidimo do kada.
Ali šije, šije mlađa to. Mlađa udari isli penal neki. Obavezno, obavezno. Ma ja i dok sam igrao srednjaka nikad nisam bio blokiran, sam bio ono napadač i to mi je bilo to, tako da... Napadač ka kecu, znam ja dobro. Samo u kecu, što je to? Znaš da će u keca, ali ti prođe u keca, da. To je Tomo Popović škola, on je... Da, da. To je najbolja škola, uš, to je najšmekeckija šta ti je, keca, samo u keca. Dobro, ljudi. E pa, dobro. To nam je to, da, jel imate neku, ajde, to smo pitali i Baneta i Grš, jel imate neku poruku jedan za drugoga, ovaj, ili neki pravac napada? Ne, ja imam poruku, probat ću da ga natjeram da puca ono neprijatnije po njega, eto. Ali teško te... Samo šala, ako ga pogodiš kako... Oje, nema. Baš moraš dobro me pogodiš da bi ti zbukirao, tako da, ajde. Možete se potrudiš. Ljudi, pozdravljam vas. Idem po dete, apropo, sad će da mlađe da mi ispljuje, ali dete mi trenira u Jerkoviću u pola 11, 13 godina. Ne bi ga baš da se vraća peške. E, hvala ti, Beli. Pozdravljam vas, ljudi, uživam. Mnogo sreće, hvala. Ćao, srećno mlađo, vidimo se, čao. Pa, pođe, bro, čao.